Jedno zvono za prvu pobedu Partizana u istorijskom evroligaškom derbiju, potpuno zaslužena pobeda i jedan, pa rekao bih, spektakl kojem smo prisustvovali, naravno, pola nacije se radovalo, pola ne, ali utakmica je bila prilično dobra, prilično interesantna, verujem da neki koji su neutralni ili neko sa strane ko bi gledao konstatovao bi da je sve bilo onako u jednom izuzetnom košarkaškom ambijentu. 127. podcast. Kao što sam rekao, neće biti Luke, nema ni Marka, svi imaju neke svoje obaveze, ne znam koliko ćemo trajati, ali je činjenica da ćemo se malo više pozabaviti vašim pitanjima posle nekih mojih utisaka ove utakmice, koja je opravdala sva očekivanja i koja je gledao studio pred utakmicu. Mogao je da vidi šta smo Darko i ja nekako predviđali šta će se desiti, nešto toga se desilo, nešto ne. O tome ćemo pričati. Lukova sve pozdravlja i zahvaljuje se na svim porukama podrške, kojih je bilo zaista mnogo. Ne mogu da tvrdim, ali ideja je da se on vrati u ponedeljak, a onda još jedna ideja koju opet ne mogu da garantujem, ali bismo volili da bude tako, s obzirom dolazi paklena nedelja, da malte ne budemo svaki dan sa vama, zato što je bilo interesantno nedelje kada je bilo 4 utakmice u 4 različita dana. Vidjet ćemo još o tome kako se stvari budu odvijale, ali to je neki plan i iskreno se nadam da će Luka biti tu u ponedeljak, da ćemo nastaviti, da se družimo i da ćemo malo da mu pomognemo da skrene misli sa svega što se izdešavalo. Znam da hoćemo i znam da ćemo prijati, ali danas je bilo prerano za to. Verovatno je dan bio još luđi nego onaj prethodni. Da se vratimo na košarku. Hvala svima koji su primetili te neke nove proizvode koje imamo i interesovali se. Biće to sve, kažem, malo nas je ovo sve ukočilo, ali hvala svima što se interesuju i što je interesovanje onako prilično zanimljivo. Rekoh, to je ideja da budemo onako napravimo jednu grupu ljudi koja se prepoznaje po tome. Veliki broj poruka je stigao i posle same utakmice, što od Zvezdaša, što od navijača Partizana. Vrlo interesantno i jako duhovito i jedni i drugi i jedna dobra komunikacija, jer ja u suštini u nekoj lošoj komunikaciji ne znam da se snađem i ne učestvujem, tako da sve ove stvari koje se dešavaju upravo se bave onim o čemu smo pričali, a to je da u moru strahota koje su oko nas, jedna se desila našem kolegi, vašem eto isto kolegi, da mi sad pričamo o nekim stvarima koje nisu samo sportsko navijenje, nisu bodrenje svog tima i jedno uživanje u košarci kao takvoj. Naravno, nekom je teško, nekom manje, neko će se veseliti večeras, ali za dva dana je nova utakmica i sve ide iz početka. Što se same atmosfere tiče, bila je zaista spektakularna. Mnogo je meni posle dugo vremena prijalo da čujem i huk drugog tabora, u smislu da se čuje njihova pesma, nekako su se nadjačavali, kako su mi sedeli u tom ćošku, delovalo je čak u nekim momentima da su i oni glasni, ali to je samo zbog blizine na distanci na kojoj smo se nalazili. Međutim, deluje mi da je to neki pun pogodak kada se takve stvari dešavaju. O tome je pričao Obradović posle prvog derbija, najavivši i ovaj da je bilo jako lepo. Ivanović je konstatovao to isto pred utakmicu, tako da nadam se da su se svi razišli mirno i da je sve prošlo kako treba, tako da velika pobeda Partizana u Pioniru ima tu posebnu draž, baš kao ona od pre par meseci u areni i eto revanš za nešto što Partizanu mnogo znači, ne kažem da bi Zvezdi ova pobeda manje značila, ali Partizanu znači pošto je dva poraza doživio u ovoj godini, a to nije nešto što je realno s obzirom da derbi donose tu jednu i dinamiku i potpuno neki drugačiji pristup iznova u kojoj god formi da se ekipe nalazile i negde sam stvarno mislio da je Zvezda blagi favorit u ovoj utakmici. Međutim, utakmica na način na koji je otvorena, osim samog početka, sve ostalo je bilo u znaku Partizana i možda je rezultatski deluje da je ovo utakmica koja je bila blizu, ali meni se ne čini da je bila blizu. Ne čini mi se da je bila blizu, bila je u određenim momentima, ne na samom kraju, ipak je Nedović pogodio trojku i time
i time poništio tu neku pobedu Partizana u slučaju istog skora. Naravno da Obradović nije mogao da bude nezadovoljan pobedom, ali mislim da je poludeo što nije pobeđeno sa 3 ili više poena, stvari sa 4 koje je Partizan imao prednosti. Onaj šut je nenormalno težak i prosto možda najteži. Da li Nedović uzima i pogađa samo te teške tu šuteve, ne znam, ali zaista pakleno težak šut koji se onako u posljednjoj desetinki slio u koš. I time Zvezda nije izgubila na dva načina, nego samo na jedan, jer u slučaju istog broja bodova bit će ispred Partizana. Naravno, tu može bude još dosta klubova, pa se to onda potre ako imaš s nekim lošiji, s nekim bolji odnos. Kako stvari stoje, bit će ozbiljna gužva. Međutim, ono što mislim da je bio cilj Zvezde, a samim tim i cilj Partizana, nekako sam razmišljao da bi, više sam se vezao naravno za predviđanje vezane oko Zvezde zbog tog nekog eventualnog nastupa Kampaca posle 28. februara, do tada ima 5 utakmica i negde sam otprilike rekao da kad bi Zvezda imala 3 pobede iz 5 utakmica, to bi bilo to. Da li može od njih da dođe? Može, jer ima još 4 utakmice. Da li će biti lako? Neće, ali ne bi bilo lako ni da je utakmica dobijena. Tako da sad sledi put u Italiju koji će biti onako vrlo izazovan i nešto mora da se desi bolje nego što se desilo večeras. S druge strane, Partizan igra kao domaćin, pa onda gostuje, ili obratno ne ide, Asvel Žalgiris i takođe ekipa koja juri 3 od 4 naredne. Jer mislim da tu ko bude profitirao, ne samo Partizan i Zvezda, nego mnogi koji su u tom rangu, da će se onda dobro kotirati za preostalih 9 utakmica koje su na rasporedu od svih onih kupova i reprezentacije i svega dalje. Tako da, bit će interesantno da pratimo šta se dešava. Mnogi ljudi koji su se javljali ovih dana traže da zapamtimo to što su napisali i ja ću se potruditi da zabeležimo to, neke njihove ideje, kako će to izgledati. Biće interesantno kada budemo pričali na kraju, jer ima razno raznih predviđanja, vrlo je zanimljivo i zabavno. Ajde da pričamo malo o utakmici, malo je teško kad sam sam pa ću zbrda s dola, ali generalno... Koji su tvoji utisci glavni? Pa da, ajde da, pomozivanja. Mislim da je moj glavni utisak i poraz, zašto je došlo do poraza Zvezde, ne samo zato što je Partizan igrao bolju odbranu i to konstantno tokom cele utakmice, već zato što Zvezda nije imala apsolutno ni jednog igrača koji bi rešio situaciju 1 na 1 ispod koša. Pokušavam da vratim film, da setim koje to moglo da bude, ne posle skoka u napadu, nego u pozicionom napadu, spusti se lopta i neko reši. I evo sad svi zvezdaši koji mogu da premotaju i film u glavi i da premotaju u realnom vremenu da vrate snimak, ne sjećam se da iko poentirao iz 1 na 1. Pa nije iskreno. Evo, ja sam napokon i gledao jedan čitav meč do kraja Evroligi. Sad baš nema, bio nema derbi. Nema koša. Bio je prodor Mitrovića, bio je još jedan prodor Petruševa, ali nije bilo igre gde je bilo ko... Nije bilo akcije se njima spusti, tako je, lepo, tako je, ništa, tako ništa. Je, apsolutno nijedan. I to je veliki problem. To je Partizan iskoristio i izbacio je faktički igrače Zvezde iz reketa. Bilo je dosta prodora, dosta lepih prodora. Goran Vasić kaže da se ne slaže s mojom konstatacijom da bi to trebalo bude Nedovićeva igra, jer se umori. Činjenica kada dođe kraj utakmice, nije to više isto raspoloženje i snaga. Ali mnogo je lepše kada napravi tako nešto nego kada šutne trojku preko ruke i to i dalje tvrdim. Znam da je naporno, ali pričat ću i o njemu konkretno šta mislim, kako je on doživio ovaj meč i šta je on želeo ovim mečom da pokaže, i šteta što nije. Šteta za njega zato što mislim da je bio na visini zadatka i ja nisam neko ko će to reći zato što je da bi povlađivao Nedovića, nego mislim da je odigrao jedan od najzrelijih mečeva svoje karijere. I iza toga stojim. To je baš zanimljivo, dosta ljudi u komentaru, ja slažem s tobom, Medović igrao veoma dobro, doćemo do njega, dosta ljudi u komentaru misle da je on, po znacima navodnika, prodao meč, on izgubljen lopta na kraju. Izgubljen lopta nije prodao, okrizno se čovjek, pa, šta sada, to nije greška, mislim nije greška, jeste greška u statistici, ali nešto nepredviđeno se desilo, prodao, ne prodao, mislim da je bio izuzetan do tog momenta i u krajnjem slučaju od prvog koša koji je dao, postigao je trojku, mislim da je bio fokusiran da se ova utakmica pobedi i uradio sve i uradio mnogo dobrog. Negde ga je stustigao umor, negde nije možda imao s kim da sarađuje, sve to nije važno, ali mislim da po prvi put ja ne bih mogao da mu zamerim nešto preterano
za neku neodgovornost u igri. Mislim da je danas želeo da bude vođa i bio je vođa i on i Vildosa, s tim što bi Vildosa i mogao šta da kažem, ali Nedović mi se čini da je bio na visini zadatka. Ja se slažem da je ključni faktor što je Zvezda izgubila pre svega loš šut za, po svemu kažem i loš šut za tri poena, možda nedovoljan broj šuta za tri izgubljene lopte. Izgubljene lopte su katastrofa, to je sledeći segment. Dakle, 16 izgubljenih lopta. Tako je, dakle, negde jesu natrani da izgube, a negde su ih gubili zato što su ih samo izgubili u nekim lošim dodavanjima. Ali opet, ja sam doživljavao snagu Zvezde i stalno to potenciram da je svakoj ekipi pa i Zvezdi potrebna dubina u igri. Dubina znači da lopta može da izleti iz reketa na neki povratni pas. Nije to izgledalo dobro i ako je traženo, to rešenje bilo iznuđeno, nije bilo nešto što je bio deo akcije. I onda se dešavalo da Partizan to prepozna i faktički kogod primi loptu brže bolje se oslobodi te lopte, da bi se desilo da najveća greška koju Partizan napravi u takvoj vrsti odbrane bilo je na 6 razlike 2 minuta pred kraj kada Vildosa ostao sam i pogodio trojku. Neverovatno, nervni slom Željka Obradovića, pošto ne može da veruje da je jedna najobičnija kretnja proizvela nešto što su odlično radili 38 minuta. Ali ima naravno tu svojih ajde kažem nekih padova u igri jedni i drugi, međutim zaista je Partizan to iskontrolisao i kažem glavni utisci su mi da Zvezda nije imala unutrašnju igru, da je veliki broj izgubljenih lopti i to ne onih izgubljenih lopti neko hoće nekom da doda pa ode u aut iza koša, naprotiv, bilo je mnogo kontri lakih poena. Ofanzivni skok Partizana je opet bio dobar, iako je faktički zavisio samo od Lesora, ali su poskidali te lopte, dok kad on nije bio u igri, trpeo je rezultat u smislu Partizan nije dao neke lake poene, ali ta treća četvrtina je potpuno jedna onako rovska borba u kojoj Zvezda vodi i ne uspeva da prelomi. To je bio neki moment kada se Partizan ponudio da Zvezda pređe u vođstvo, ali svaki put, doslovce svaki put kada su bili u mogućnosti da povedu, to se nije desilo, tako da morali su to budu drugačiji sigurniji napadi, a sve što ih pamtim su neki šutevi koji nisu iz najboljih pozicija. Dosta je bilo šute, dosta je bilo igra iz pika gde se Mitrović lepo otvarao i asistenciji imao. Mislim, vidio se da Luka Mitrović prosto zna da igra u košarku. Da, to apsolutno, ali nedostaju njegovi poeni. Bilo ih je baš malo. Mislim da šutno jedan od pet. Pa da. Ali, pazi, Zvezda je imala bolje šut iz igre, više skokova na utakmici i jedino ono što odlučujući faktor su izgubljene lopte. Izgubljene lopte, tako jer je to na kraju i presudilo. Uprkos i boljem šutu i kontrolisanju skoka i svega. Tako je. Prvo poluvreme je drugačije potpuno i tih 8 razlike je misterija kako je završeno 8, zato što je Partizan u tom trenutku treba voditi 10, 12, 15. Valjda ona Vildosina trojka na kraju prve četvrtine to ublažuje, pa se ne odlazi s toliko velikom razlikom, ali početak treće četvrtine i cela treća četvrtina, ja sam mislio da se nešto pokvario semafor, stvarno jednom trenutku 3 poena stajalo na kontu Partizana dugi niz minuta, 5-6 minuta. Međutim, nije Zvezda uspela to da prelomi. Naravno da sad se pojavljuju i poruke da je Ivanović odgovoran za utakmicu i ja sad to već toliko godina imam i sad kada se pobedi Asfel zašlo za Ivanović, kada se izgubi od Partizana krivi Ivanović, ne ide to baš tako. Ne ide to baš tako i moramo da malo imamo poverenje u trenere za koje navijamo. Isto se priča i o Bradoviću kad se izgubi utakmica, meni to poprilično besmisleno. Jednostavno tražila su se najbolje rešenja jer mi ne možemo da shvatimo, čak ni ja koji sam igrao košarku ne mogu da shvatim koji su napori u ovakvoj utakmici koja je bila dobrim delom uglavnom u faulu. Četvrta četvrtina se više fauliralo nego što se igralo i što pamtimo nekih otvorenih šuteva za koš, dakle to iziskuje veliki napor i nije ni čudo što je bilo toliko izmena i nije ni čudo što u određenim momentima i Partizan i Zvezda promene na neki način formaciju te petorke, ne budu ubojiti, niti mogu da budu ubojiti, ali budu sa idejom da rade nešto drugo. Naprimjer, mene iznenadilo da su i Avramović i Trifunović ušli podosta kasno. A to je tačno bio onaj moment kad je Partizan stao, kad više nije bilo sve pročitano i sad ti trebala neka sveža krv i stvarno je donao. Ono što ja pričam stalno o Avramoviću i evo, mislim, pokazao je, ali nije koštalo, Partizan odmah želi da završi utakmicu i šutno je te dve trojke munjevitom brzinom, možda iz tog ludila i hrabrosti on pogađa onu treću, ali ove dve nisu bile nešto što je išlo na ruku Partizanu, međutim, kažem, Zvezda to nije uspjela da kazni i on mora da izvuče neke pouke iz toga da malo mirnije uđe u utakmicu, da se uvede nekim lakim poenima, da nešto drugo uradi, a ne nešto što čak ni ne primeti da je Zvezda rizikovala možda i svesno. Prema tome,
Svi mogu da izvuku pouke, ali ono što se pamti to je da je Partizan pobedio u jednoj za mene pravoj košarkaškoj utakmici. Nisam očekivao lepršavu košarku, čak mi zanadio broj poena na početku, to jest u prvom poluvremenu 45-37, da lovim nešto mnogo da to ode na 90 poena i onda naravno demanti je stigao u trećoj četvrtini. U trećoj četvrtini je bilo 17-12. Pa da, neviđena borba i kažem Zvezda je tu ispustila priliku da prevede. Pitanje je kako bi reagovao Partizan da je Zvezda povela, ali to se nije desilo i to ide na konto toga da su tačno znali šta rade i pred sam studio pričali smo o Ledeju kao glavnom kandidatu za eto igrača ove utakmice. Ja mislim da je on pokrenuo Partizan i da je njegova sigurnost i donela pobedu Partizanu. Nije on bio u fokusu ovih 3-4 posljednje utakmice, međutim ovde mu je sve leglo i sve mu je bilo kako treba, pogodio je sve u pravim momentima, čak je 2 ili 3 puta on bio taj koji je pogađao u posljednjoj sekundi, posljednjoj desetinki. Nije bilo odgovora za to, ali vrlo bitno za Partizan da ulazi u seriju utakmica gde znaju da završavaju utakmice. Zvezda koja nam je pokazala to zna danas, nije bila u mogućnosti da tako dobro završi. Voleo bih da kažem da je klizanje Nedovića taj glavni moment, voleo bih da kažem da je Vildosina polaganje koje je ostalo na košu glavni moment, ali nije. Prosto Zvezda je morala neke ranije momente da reši mnogo bolje. I veliki broj onih pravih momenata postizanja koša, i ja obožavam kada Dobrić šutne trojku, i vi znate šta ja mislim o tom igraču, ali ona dva flotera koja nisu završila u košu je nešto o čemu sam pričao baš pre neki dan. Prosto ne može tako da se završava. Ne znam koje je rešenje, ali ne može onako, jer deluje da će uvijek biti slobodno bacanje. Nikad 2+1. Ako ne ide tako, digneš ruku još više iznad koša, položiš, ostaviš o tablu, pa ako treba dobiješ neku rampu, ali ovo nije prosto rešenje jer... Mislim da prosto nima dovoljno hrabrost. Pa imao je otvoren put do koša. Dva puta, nešto nedostaje. Dakle, on koji se obično diže na zakucavanje, nešto okolo je išao, tako da to su momenti, a onda da dve trojke, hladan kao špricer, postiže dve trojke koje vraćaju Zvezdu u život, gde dva puta Partizan pada na istu stvar, Željko Bradović uzima time out. Dakle, sve je to bilo tu negde, ali ne dovoljno tu da bi navijači Zvezde mogli da žale za izgubljenom utakmicu. Mislim, za pobedu. Nisu bili blizu. Kako hoćeš da krenemo? Hoćeš da krenemo pojedinačno igrača Zvezde ili igrača Partizana? Ajmo pobednika, ajmo igrača Partizana. Okay. Pojedinačno, kreni po broju. Da, Zek Lede, kao što si rekao, igrao je 32 minuta, 20 poena. 32 minuta. 4 od 5 za 3 je bilo nevjerojatno. I kusano kaže, ona tehnika izbačaj, to smo pričali malo, jeste, meni je to nevjerovatno, stvarno. Jeste, specifično, i pogodio se moment, on tako izbaci na prethodnu utakmicu, ali ne uđe. Dakle, jedan fokus, jedna želja da pokaže, ipak je ovo nešto što iziskuje i bolji fokus. I važnost utakmice i neodlazak Zvezde na dve pobede razlike. Sve to ima neku svoju težinu koja se slila u tu jednu dobru energiju i stvarno je odigrao utakmicu. I video si koliko je problema zadavao u tom nekoj, to je nekoj leđenoj igri, pa ako ništa drugo, dobar pas. Zvezda je tu potpuno podbacila i tu je Ledej pravio tu razliku. Dva puta pogađa u onim pravim momentima za Partizan, prema tome, apsolutno, bez obzira na Egzuma koji isto igra odlično, sve ostale mogu da svrstam u igrače koji su odradili dobar posao, ali njih dvojica su bili zaista nešto posebniji večeras. Ja mislim da su te trojke određene Lede ubile Zvezdu po NBA. Pa jeste, ali vidite... Neočekivano skroz. Da, ali kako te dve, a Ćošak jeste njegova pozicija, kako te dve, tako i ona Avramovićeva, koja te odmah spušta negde, nije ti... Iako si rizikovao, nisi očekivao tako nešto. Bio baš onaj segment Avramović 3, sledeći napad Avramović se diže kao 3, ništa dodaje Lede i ovaj pogađa. Tako je, trojku, tako i to je 6 poena, brzih 6 poena. Tako je, brzih 6 poena. Međutim, kažem, Zvezda nije odgovorila na to, ali idemo sad igrače po igrače. Pa ne, a sledeći je baš Avramović koji igrao 10 minuta. Mislim da igrao sve u drugom poluvremenu, da je tek prvi put ušao u trećoj. Tako je. 3, samo ta trojka, 4 asistencije. Ništa, on ima fantastičan taj pritisak na loptu, dosadan je kada neko prevodi loptu, može da bude vrlo koristan u tom segmentu. On bi želeo da utakmicu on završi, da se sve završi, da to sve bude fantastično, ali prosto ne ide. Ne ide tako i, kažem, negde je Zvezda možda išla na varijantu da ga puste i on je 4 šutno, jedno pogodio. Nije to neki strašan procenat, strašno dobar procenat.
ali možda i ta jedna od možda najbitnijih da se da je završila u košu s obzirom na razliku koja je bila na kraju. Međutim, treba potrebno je više strpljenja, on opet i dalje nešto stalno u nekoj komunikaciji sa Obradovićem koji se čovjek već nervira i vidiš da mu nije prijatno, ali vrlo bitno za taj boravak njegov na parketu da rezultat nije pao. Zvezda nije prevela, dakle Partizan je uspeo da odmori ostatak ekipe i da se vrati u jednu ipak večeras dobitnu kombinaciju. Koliko god Panter nije bio u nekoj košgeterskoj formi, fokus odbrane je ozbiljno veliki na Panteru. Kako se Panter kreće, tako se pomera i odbrana, tako da i ako nije šutirao, to ne znači da nisu bili spremni da uputi neki šut, a znajući njega mogli su da budu zaista još ubistveniji. Međutim, ako ništa drugo, on je bio dosta izolovan iz igre, ali nisu svi igrači bili tako zatvoreni. Samo zadržat ću malo na Vramoviću, u nekim momentima i mismeč sa Petruševim sve, ja stvarno, on nije mogao napraviti prednost. Možda jednom prodoru je napravio prednost, imao asistenciju i kapiram, ovo je mesec dana od kako se vratio od povrede, sve primjače od 22. decembra, ali nekako ovo je limit za njega, bude backup. Ja stvarno ne mogu vidjeti Avramovića, bude ozbiljan starter u nekoj evroligaškoj ekipi. I to je okej, skroz, mislim. Opet, da, jes, pa dobro, biti backup. Ovo je neki limit. Drama, da, ali, pa, znaš šta, opet... Tako sam ja vidio. Opet, ta prošlogodišnja njegovo rešavanje derbija je bilo spektakularno, zaista, kao da ima već 20 sezona u nogama i ta sigurnost kojom je igrao, ali je samo bio bljesak i ja bih volao više da ga vidimo u konstantnim ulogama nego da tako bljesne s vremena vreme, ali potpuno si u pravu, do njega je da neke stvari nauči, da pročita, da postane iskusniji, da uči i svega toga. Međutim, ti kad kažeš nije uspeo da reši Petruševa, meni je uvek drugo pitanje, a gdje su ona druga dvojica? Jasno. Neko kako, se stvarno... kako ni oni ne reše, kako se i njemu ne spusti lopta, jer mora da reši. Upravo to. To su neke nevjerojatne stvari. Ja kažem, ne mogu, mogu da pričam koliko god hoću. Sigurno ima tu dobrih defanzivaca koji mogu čuvati više igrača, ali baš toliko da ih potpuno izoluju iz igre sa sve udvajanjem. Sa sve udvajanjem. I udvajanje je rizika koje, ako nije pravovremeno, to je pas sa otvorenom šuteru. Ne znam šta je posredi, ali potpuno si upravo. Avramović nije nalazio najbolje pozicije. Posle nije ni Vildosa nalazio najbolje pozicije kada isto se to dešavalo, mada je Partizan od samog početka to preuzimao i jako dobro rešavao. Upravo zbog onoga što sam rekao, da nije imao ko da reši makar i to. Jel ti je delovalo, izvim što te prekrivam malo digresije, u odbrani Partizana, da nisu toliko preuzimali? Jesu, odmah preuzmu. Ali su puštali tako da kad se spusti igrač dole, odmah ide udvajanje i to dobro pokrivaju. Nešto su rizikovali, ali Zvezda to nije uspela da nađe. Taj rizik. Sljedeći je baš Kevin Panter koji imao 6 poena, 1 3 za 3, 3 od 4 bacanja. Neko bio nevidljiv tokom većine meča i u odbrani i da ne pričamo stvarno, mislim da to u životu nije pomislio da igra. Bez uvrede bilo šta, ali vidi se da u odbranu prosto ni da se potrudi, ni ništa. Glavni jedan fokus je napad i nije bio baš nešto aktivno u ovoj meč. Znaš šta je tu sad dobar pokazatelj? Dobar pokazatelj i Panteru, najviše Panteru. Dobar pokazatelj je da može da se pobedi bez njegovih poena. Znači da on razume da može da odigra i... To je super za Partizan, ali i za njega. Dakle, on kad kaže ja moram, ne moraš, evo, pokazali smo da ne moraš, derbi je takav. Nisi dao 20, nego si dao 6, ali ima ko. A onda odradi neki drugi deo posla. On danas nije odradio posao zašto je ušao u nervozu sa faulovima koji su bili jako brzi. I onda te potpuno izbaci iz igre i on je vrlo brzo izašao kad se vratio dobro čuvan, tako da makar taj segment neke ideje kako zaustaviti Partizan što se Zvezde tiče bio je urađen dobro i Pantera stvarno nije bilo u nekom njegovom izdanju. Mislim da su to je možda jedna dvojka i sve ostalo bi bilo slobodno bacanje. Bilo trojka i tri od četiri. Trojka je, da, jedno slobodno bacanje promašio. Tako je. Smajlagić je sledeći, imao je 7 poena, igrao je 12 minuta, 4 skoka. Ako uzmem stvarno neki moment, to si pričao pre... Ja mislim da on, Smajlagić, ako ozbiljno shvati košarku ili ozbiljnije, kako god hoćeš da preformulišem to, mislim, može bude veoma ozbiljan centar, jedan boljih u Euroligi. Jer te neke poteze, neke momente kojima se vidi njegove fizičke predispozicije, talent koji ima, on je i sam tražio izmjenu, on nema snage da igra. Nema snage. I to je glavni problem. Jeste, ali vidi, to se videlo sa 16 godina, kad je već bio u reprezentaciji Srbije, prema tome tu ništa za mene nije novo, tamo se nadogradio, to jest nadgradio kao neko ko je bio u NBA. Sad, što to nije bilo mnogo minuta, to nema veze, ali trenirati sa tim ljudima, vidjeti negde gde si, iskreno ti kažem, ta prošla sezona je mene oduševila. Kako je on reagovao s obzirom da dolazi u Partizan i s obzirom da
je u zemlji Srbiji pre Partizana je nastupao, ja mislim, za Kotež. Dakle, što se njega tiče, on je prešao iz Koteža u Partizan, ne računajući sve ono gde je igrao tek na tek povremeno. I da se neko tako dobro prilagodi da bude na neki način i lider te ekipe, nije uopšte lako. Tako da njega je odvojila ova povreda. Pitanje koliko se lako ili teško vraća, ali stvarno mora s nekim stvarima da se izbori sam mentalno, zato što mi se čini da nekad neke stvari zavise samo od njegove psihičke pripreme. Pre svega mislim na neke derbije, na prethodni derbi kad je on uzimao šuteve za tri koji su više bili bac na koš nego što je bio šut, što je samo proizvod nekog razmišljanja o tom šutu, da li će ući ili neće ući. Danas imao taj jedan kontakt koji je dosta diskutabilan, da se ne naljute navijači Partizana. Mislim da je ono ipak bio pokret levom rukom, ali ajde da ne bude da nešto nije uticao na utakmicu, ne mislim da je bio pravio neku veliku razliku. Naravno što je Petrušev, što je Smajlić tu dao jednoslovno bacanje, pa ajde da kažeš nije to sad bila neka drama, ali mi se čini da je taj pokret, bez obzira što je Petrušev skočio u vertikalu, bio kontakt od Smajlagića, ali ajde uzmemo da su sudije dobro procenile taj kontakt, za razliku od onog kontakta da je pao Dobrić, koji nema veze ni sa čim iz prostog razloga što ako je Egzom zakačio Dobrića, zakačio ga je glavom, što će reći ne vjerujem da je baš imao nameru, nego je vjerojatno više splet nekih okolnosti, ali ne znam koliko je dobro pasti. Dakle, i kad dobiješ takav udarac, mora shvatiš odakle si ga dobio. Ako je glavom, to neće niko svirati. Ne smiješ da padneš i da ostaviš 5 sekundi fore da prođe. A možda je bio jak udarac, ajde, da ne ulazim u sve to sada. Jako teško je to proceniti. U svakom slučaju, Smajlagić, odlična minutaža, dosta poena, dosta ono, lepo zakucavanje, ukradena lopta Dobriću. Te neke stvari on zna da radi i polako mislim da bi on mogao da bude neko ko će provoditi sve više vremena na parketu, ali kad imaš jednog Ledeja koji je ovako u ovakvom jednom fokusu i kad imaš Lesora koji ipak držao celokupan skok, onda je dovoljno i ovih 20 minuta. Lede je odigrao nevjerojatno, stvarno je odigrao fenomenalno. Možda mu je ovo jedno od najboljih partija kad je u Partizanu. Tako je, tako je. A s druge strane, Papa Petar igrao skoro 22 minuta, 0 poena, da, 3 skoka. Da, to je baš jeste. Ne znam, nekako nije mi ostavio neki upečatljiv utisak, iskreno. Nije ni meni, iskreno ti kažem, nije ni meni. Ja sve nešto očekujem, je odigrao dva derbija prilično dobro. Ako sad svedemo Papa Petro na to, da li je odigrao dobro defanzivno, pa da ti kažem, baš ne znam da li, znaš, kao ajde, kao dao dva poena, pa super, ali da to igrao dobro odbranu. Mislim da nije to baš tako, ali šta je tu je, mislim, moraju da se iskoriste svi igrači na Obradoviću, pa i na Ivanoviću je da neke vrati u život, da neke na neki način podigne, da neke usmeri, ne znam više šta reći za pojedina izdanja. Papa Petru apsolutno jeste jedan od tih, zato što je od njega učinak i broj minuta koje je proveo morao da bude bolji, ali siguran sam da ima nekih dobrih stvari koje radi dok je na parketu u pokrivanju prostora, u toj rotaciji koja je takva kakva jeste, i deluje da nije slučajno proveo toliko vremena na parketu, ali prosto od takvih igrača sa takvim iskustvom, sa bezbroj derbija grčkih koji su nalik ovima, onda očekuješ nešto više. Sledeći je Dante Exum koji, mislim, igrao i 30 minuta, 20 poena, 5 asistencija, 4 skoka, i stvarno mislim da je on u Partizanu najkonstantniji, samim tim i najbolji igrač ove godine. On jeste najkonstantniji, ali na fokus je bio na njemu. Zašto sam ja Ledeja izabrao kao ispred njega? Zato što je bio nekoliko utakmica. X-faktor. Da, ovde je bio X-faktor, jer ovde sam neko i od Egzuma i mogao da očekujem to, ali od Ledeja nisam ovako dobro utakmicu. Međutim, eto, ta razlika. Nije Egzum davao neke poene koji su proizvod uspavane odbrane. Naprotiv, dosta se on kokao dole sa i Vildosom koji je niži i sa Lazarevićem koji je podjednako jak, i sve to nisu to bili laki poeni, ali on iznuđivo polako i što je najvažnije vodio tu igru sigurno, i to je neka razlika u Partizanovi igri. Kad je lopta kod njega, nema možda nekih ludačkih asistencija kao onu utakmicu kad nije bila ni jedna, ali evo danas došao do 5 asistencija i 20 poena. To je već respektabilno, sa dobrim procentima šuta i za 3 i za 2 i za linije slobodnih bacanja. Prema tome, apsolutno igrač od kojeg se mnogo toga pokreće, i onaj moment kad on izlazi, to je onaj moment kada treba neko to da nastavi. E, tu sad postoji problem što Avramović i Madar nisu dovoljno
Znači, dovoljno kvalitetni. Pa da, da, da mogu zamene. Da zamene na taj način. Exum je stvarao poene, stvarno jest, i jest, da, jest. Mislim, i šalimo se i kaže nema levo ruku jest. I sve to stoje, ali on stvori sebi poen, dođe do koša, dakle. Do obruča. Jedno mi se ne sviđa što šutno šest trojki, ok, možda je malo previše, ali jest, 7 puta bio na bacanju. Da, dve su bile ono isticanje vremena, da, da, pa onda to. Negde i shvatiš da je morao. Ali da, vrlo, vrlo bitan faktor i najbolja utakmica i njegova, jedna od najboljih utakmica, najkonstantnija, tako da bez obzira na broj poena, jednostavno važnost utakmice i razigravanje ekipe i uopšte sve što se videlo je polazilo od njega. Sledeći je Naneli koji igra skoro 14 minuta, imao je samo tu jednu trojku, tri poena, jedan skok, jednu asistenciju, nije ostaje sad neki zapašan da, utisak. Da, nije, ja mislim da se od njega takođe očekuje, on je treba bude neki Željkov džoker na terenu. Koji jel možda razume? On treba da zameni ovog Exuma kad je ovaj na klupi? Da ne dozvoli da padne igra. Znam pa, da nisu iste trebalo pozicije, bi, trebalo bi, da, ali trebalo otprilike. Bi u nekoj sigurnosti u igri, ali to se ne dešava od samog početka. Dakle, nije to slučajno i onda Obradović ne želi da rizikuje baš nešto preterano, tako mi deluje. Ali mi je, verujem da je zamisao bio da je ovo čovjek koji zna sve šta ja hoću i najviše da se uklopi u tim. Međutim, to se nije desilo. Tako da Naneli nije neko ko donosi ono što bi možda Obradović od njega očekivao. Sa punim pravom očekivao, zato što nisu igrali pre 200 godina zajedno, nego samo pre par godina. I zna šta može i ne verujem da bi mu dao ulogu u ekipi koju ovaj ne može da uradi. Tako da tu verovatno još uvek se luta, a moguće će doći na nešto svoje, ali šta može da bude problem, zaista ne znam. Zatim Lesori, mislim, bio fenomenalna, 13 pojena, 8 skoko, konstantna energija, imao i dve ukradene, pored toga. Ali njegova energija je zarazna. I to je stalno kod po terenu, gore, tako, dole, gore, dole. Stvarno je odigrao, nevjerovatno, možda imao prevelik broj poena, ali opet 5-6 iz igra, samo uzao 6 šuteva. Tako da je stvarno bio fantastičan. Samo sekund. Je ti sad nešto stiglo? Aha, samo pitam nešto. Ko je sledeći? Lesor. A, Lesor, da. Lesor odlično kreće utakmicu, preuzima sve, preuzima vrlo kvalitetno, takav je dogovor i ne ispada iz toga. Prvi stiže do nekih 8 poena, ako se ja dobro sećam, bio je najkorisniji i najprecizniji. I to vrlo lako razgrće, nema tu trenutno odbrane, pa onda Ivanović pokušava i sa Kuzmićem i sa Petruševim i sa Mitrovićem, ali prosto nema leka. Međutim, u tom jednom momentu ima ona dva penala, daje jedno i nekako staje celokupna energija. Više on nije bio na tom nivou, pa kad je napravio još jedan faul, morao je da izađe i onda nekako valjda sve to splasne, tako da nije se vratio sa tom istom energijom i faktički nema neki neverovatan učinak u drugom poluvremenu. Iako defanzivno, da. Defanzivno je uspeo da zaustave, uspeli su da zaustave sve to što je Partizan planirao da zaustavi i pomogao mnogo, na mnogo mesta, ali nije ovo bila partija u kojoj se nešto više lopti spuštalo na njega, to je realno, a drugo, nije on neko ko treba da primi loptu pa da asistira, kao što, na primjer, Petrušev i Mitrović hoće da naprave nešto, nikad nisu. Znaš, nije grešio u tom segmentu, vrlo jednostavno igrao, ako može završi ide na koš, ako nije, imao je ono fantastičan onaj okret pored Petruševa. To da, fenomenalno potencijalno zakucavanje. Tako je, s tim što to mora da bude jedno opet naravučenije za Petruša, to prosto ne može se desiti na tom mestu. Jako je teško da napraviš desni dribling i rolling oko noge i da ostaneš u terenu. Može da bude faul, može da ispadneš napolje, može hiljadu stvari da se desi, ali baš tako da se okreneš, mora više čvrstine, mora da bude to mnogo više kontakta i to je onda prava stvar. Petrušev je naleteo par puta, pa su se sudarili, pa su se malo gledali i tako dalje. To je taj nivo koji ga čeka u nastavku i sezone i karijere. Sledeći je Uroš Trifunić koji je startovao i iskreno možda sam i grub malo, možda se očekuje mnogo, ali
ja stvarno mislim da on nije za ovaj nivo. Znaš kako? Možda ja sam grub, možda stvarno preteram i ljudi mlad, pišu. On je mislim, jasno, 23 godine ima. Da. Ali opet, stvarno u nekim momentima i onaj floater kako je skratio pa i to je prosto... Pa jeste, važnost utakmice, pa malo se presečeš, ima sve to svoje. Ima težina, ima mnogo kvalitetnijih igrača, starijih, pa se skrati ruka. Ali jeste iznenadilo što ipak ima manju minutažu nego na ovim prethodnim utakmicama. Kažem, ja ne mogu iz sa svoje pozicije da pratim sve što Obradović prati u smislu da vidi ko je greši u odbrani, ali činjenica da ima manju minutažu, defanzivno dve trojke padaju kada je on u igri, da li je on kriv ili je kriv neko treći, potpuno sve jedno, u svakom slučaju dešava se Maler da tada padaju trojke i naravno Obradović reaguje burno kako reaguje, ali ima vremena, nije se pokazao sada i mislim da je možda imao neki pritisak i očekivanja da se pokaže i sada, ali šta je tu je, ima još mnogo utakmica i mislim da će on igrati, ako ništa drugo, na ovom nivou do kraja sezone. A šta, u čemu je on najbolji Kuzma? Ja, on stoji u ćošku konstantno, ne dobija sa loptu nešto u napadu da kreira, mislim, ni ne znam da li može da kreira, zato što ne vidim to. Pa on treba bude jedan od igrača koji se oslanja na šut, kada može da završi ulazom, zašto da ne, visoke snažanje, nije to neka kreativnost neverovatna, ali da se stušti na koš apsolutno može. Ima dobar šut, kada ima i rezon, kada treba da šutne, to izgleda prilično dobro i ja mislim da ima telo da može da čuva od 1 do, pa i sada ne kažem 4, ali od 1 do 3. Sve te pozicije može da pokrije, može da bude vrlo svestran, može u rotaciji da odradi veliki deo posla, nije njemu strano ni da se gura sa četvorkama, sa peticama, već nije nešto, mada je delovo mi je, ako vratim film, da je i danas uspeo nešto tu da pomrsi račune Zvezdinom napadu, ali generalno vrlo upotrebljiv, mora da pronađe neku svoju igru. On mora nama da kaže šta je njegov zaštitni znak. Doslovce. Da li je to neka sigurnost u neverovatnim trojkama? Pa da se razumemo, i Andjušić je zaštitni znak, je šut za tri, je li tako? Uh-huh. Nije baš da ćeš da pričaš o Andjušićevom ulazu kao nečemu što se prečasto dešava. Zna da uđe, ali nije to nešto što je njegova igra, tako i Trifunović, mada mislim da može da iskoristi tu snagu i u jednom dva driblinga da bude vrlo blizu koša s obzirom da ima dobre predispozicije. Ali je mnogo važno šta on zaključi iz ove utakmice, konkretno večeras. Eto, to su neke stvari koje su sad u tom periodu razvoja možda najvažnije. Ako tu napravi pravo shvatanje šta se večeras desilo, onda je na konju. Ako ne, onda ništa. Nadam se stvarno da hoće, jer očekivanja su velika i ima predispozicije za to. Jesu, naravno. Samo mislim da ne igra do svog potencijala. Andjušić sledeći koji igra samo 8 minuta, 2-2 što se tiče bacanja, dve ukradenje, ima jednu asistenciju, opet premalo minuta. Jeste premalo minuta, ali pazi, koncepcija je bila na nekom drugom. Koncepcija je bila da ti kad imaš ove igrače koji su igrali dobro, da je tu jedan potrošač višak, tako da on to što je odigrao sa tim učinkom i dve šutnute trojke, ako se ja dobro sećam, koje nisu završile u košu, iskreno i te dve da su završile, ne bi sad tu minutaža bila narednih 25 minuta, prosto neka minijatura se završi, odradi dobar posao, samo bi bilo kvalitetnije sve to, ali nekako dosta turbulentna sezona za njega, navikli smo, gledamo toplo-hladno, tako da ovde ništa nije neočekivano, a Obradović se rukovodio nekim drugim rezonima i pobedi utakmicu. I kada trener pobedi utakmicu, onda sve priče ko, šta i kako pada u vodu. Ma ne, naravno. I pobeda je najvažnija. Tako. I na kraju poslednji jeste Madar, koji igrao malo manje od 5 minuta, 5 poena. Jeste, da, ali to je odigrao jako dobro. Oni su najavili da ima problem sa leđima, možda je to... To smo juče sinet pomenuli. Pa da, jedan od uzroka, ali nije on uopšte loše odigrao, ni defanzivno, ni ofanzivno. I onda sam stvarno mislio da će da izađe da se odmori malo, ali nije se vraćao u igru. I kažem, ništa iznenađujuće kada rezultat ide kako ide, a išao je Partizanu na ruku, prema tome biće odmorni za sledeću utakmicu u okviru Evrolige koja dolazi već u utorak, ja mislim, da igraju. Da, igra kod kuće. Pa eto, on može da bude neko na kome može više da se bazira neka igra. Naravno, sve zavisi od protivnika, kako da, su oni koncipirani. Da, 31. januar. Asfel, je li tako? Tako je, tako. Da. Tako da, eto, to su neki to je sve od Partizana što je bilo dovoljno za pobedu. Isto ko bi timsku odbranu Partizana, koja je stvarno napredovala u poslednjih nekoliko mečeva, ovde su držali sve pod kontrolom. Tačno su znali i mislim da su računali s tim da nema ko da iznenadi u toj nekoj post-up igri, da neko ko će tu lako da reši. Bentil se mučio, baš se mučio,
Petrušev nije rešio, čak ni ono što je radio obično Lican kad reši. Kuzmić nije dobio loptu, Mitrović je isto bio odsečen na neki način. Svi ti, ako si primetio, oni njegovi sa posta, kada se otvara kratko, čak Janjušić presekao loptu Marković, što se retko dešavalo. Dakle, oni su znali i predvideli neke stvari koje će Zvezda raditi, otuda su bili zvezdini igrači onemogućeni da igraju svoju igru, a Mitrović opet imao dosta asistencija i pokazao zna da igra košarku s obzirom da ovaj se snalazi jako dobro i ne mora nužno da se ide na koš, ali ti neki poeni koji su izašli iz koša su nedostajali, jednom se zavrtela lopta na obruču i to je možda bio moment kad je Zvezda mogla da povede. E, to su neke stvari koje su nedostajali, a samim tim onda poraste i samopouzdanje. I mislim da je Partizan bolje u slobodnim bacanjima, ako se ja dobro onako... E, nije Zvezda, 4-19-21, Partizan 4-19-23. A, eto, dobro. Djelovalo mi je... Jedan od Zvezda imala bolji šut u svakom pogledu. Dobro, dobro. Zato što su Vildosa i Vildosa i Nedović su bili uglavnom na liniji slobodnih bacanja na kraju, pa je to ovaj, kod njih bila ozbiljno dobra sigurnost u svemu tome, ali nisu otvorili ni jedni ni drugi. Imali su po nekoliko promašaja, pa mi je ostao takav utisak. Idemo sad na igrače Zvezde, baš prvi Vildosa koji je stvarno genijalac. Genijalac koji najbolji je izgubio nekoliko, jeste, koji je izgubio nekoliko lopti bez veze. Jeste, imao je 3 izgubljene lopti, imao je 6 skoka, 2 asistencije, 26 poena. Sve to što imao, to je divno. Stvarno je prelepo igrao. Tako je, tako je. I sve to što imao. I onda, na primjer, u moru toga svega što uživaš, on na dva razlike za Partizan digne onu trojku i pogodi direktno u obruč koja i lopta sklizne negde u aut. Znači, ne odbija se čak ni negde da neko možda je uhvati. Sad tu da pitaš zašto, pa verovatno da bi Zvezda povela i da bi podigao i publiku i sebe i tim, ali kad se desi ovako, onda Partizan ode na pet. I onda to ljudi vole da kažu, pa to je samo dva poena. Nije dva, to je 2+3. Tako da ta razlika se posle sabere, pa ovaj, može mnogo da odmogne. Međutim, apsolutno u svakom segmentu igre zna šta radi, leti po terenu, mnogo lepih poteza, neverovatan promašaj onog Zicara koji je sam sebi namestio kad je promašio trojku. To je sigurno, kad se sve sabere, prelomni moment, mada da, se to, da je to pogođeno, nikad Nedović ne bi došao u ovu poziciju, niti bi Partizan odigrao ovakvu odbranu na 4 razlike, pošto ne bi bilo 4 razlike, nego bi drugačije sekli utakmicu, pa ne može da se kaže da su ovo dali, je to mačku repne, nije to baš tako. I šteta što to nije ušlo, pa još neko dokačio loptu pa nije ušlo, bilo bi još mnogo neizvesnije, a onda bi Partizan bio u problemu, jer onda se dešava taj kontraefekat kad počneš da razmišljaš celu utakmicu vodim, neće valjda sad neko da tu jednu spola i da izgubimo utakmicu. Međutim, ta lopta nije završila u košu, ali Vildosa je ostao utisak zaista jednog ozbiljno kvalitetnog igrača koji u moru svega što smo gledali meni onako daje jednu lepu priču da gledamo nekoga koji igra zaista lepršo. Ma igra na vrhunskom nivou, pa mislim da kažem, je jedini drugačije od udara malo od ostalih. Igra se košarke, zna da igra košarke, to je najbolji opis. Lazarević sledeći igrao je 18,5 minuta, imao je dva poena, jedan skok, dve greške, imao bi ništa upečatljivo, ništa nije ostavio. Ništa posebno, dobra odbrana, solidno, namučio je svakoga, svaki put napravio faul, nije bilo koš i faul preko njega, skakao je, padao, tuko, grebao, sve uradio, ali ona asistencija koju je dobio od Mitrovića i tih dva poena je malo, zato što je on morao u nekim segmentima da izmislite i neki koš, zato što mu nije strano da odigra ispod koša, njemu makar nije, da umuva tu loptu u koš, ali njegov taj učinak je izostao, čak ide ona jedna vrlo bitna lopta koja je izgubljena u dodavanju, njemu na dušu, ali nije to bila ni neka sjajna pozicija gde on dobio direktno ispod koša, pa ne treba mu ni zameriti. U svakom slučaju, čovek koji je, ono što će reći Ivanović na konferenciji za štampu, mislim da su svi dali sve od sebe i meni Lazarević uvek spada u igrača koji je dao sve od sebe. Tako da ja njemu retko šta imam da zamerim, a znam koji su mu neki limiti, a opet znam da nikada neće on sada da mu padne na pamet da na 3 razlike on iskoči negde na trojku da bi on šutnuo, jer on će da bude heroj. Tako da ja to i to poštujem, koliko razumem neke druge stvari, poštujem i to kod njega što neće nikada da iskoči iz nečega što mu je opis posla. Zna svoje granice i drži se toga. Pa ne, ali mogo bi on ići da šutne, ali prosto čemu bi to... I kad bi dao, ne valja. Sledeći je Luka Mitrović koji je igrao skoro 29 minuta. Samo 2 poena, 1 od 5 izigrao, 6 skokova, 5 asistencija. Nekako deluje mi da
koliko god je stvarno zna košarku da igra Luka Mitrović, to se vidi i njegov košarkaški IQ i poteze koji imaju te lepe asistencije, kratke, samo bukvalno zašto imaš osjećaj za loptu, proslediš i stiže se do lakih poena. Sve tako je, sve to dobro. Ali mislim da ne, da koš ne gleda dovoljno. E pa, sada nije, ali ne znam zašto se ovaj, to desilo. Ipak je on neko ko nas je navikao da gleda ovaj, i koš. Eto, to je, evo sad dobijam jednu sliku, da li je faul u napadu. Šta nije, znači? Pa daju Dobrića i Egzum. Ma nije to bio faul, ma ne. Nije to bilo namerno. Mislim čak da ga nije ni zakačio glavom. Jeste, zakačio možda je sigurno, da, ali malo. Da, ali sve nije trze glavom, nije ga nego kretnja, tako da nije to bio faul. Kažem, meni je diskutabilnije taj kontakt ovaj Petruševa i Smajlagić. Ali sudije, mislim da su određene odluke donosili dosta autoritativno, nisu nešto preterano smetali, iako je bilo... Sad mnogi ljudi pišu, a ja stvarno ne znam i uopšte neću da... Ja ne želim da znam to. Naime, koliko sam ja shvatio, ako nešto nije dosuđeno, ne možeš da tražiš challenge, ili tako? Da. Pa nije dosuđen faul nad Dobrićem, pa je Ivanović dobio challenge. Znači, to se blesalo. Ili može ili ne može. A onda u jednom momentu kad Ivanović traži neki challenge tamo da se vidi da li je Luka Mitrović napravio faul, ne dobije. Što je takođe paradoks. Ali ne želim da razmišljam o tome, meni su i ti challenge suvišni, ako ima troje sudija i ne vide, nek ide život, nekak, ne znam. I onda nađu još kameru i ispostavi se kamera, nema dobar ugao, pa gledaju sa 28 metra, dakle i mi gledamo, pa nam sve isto. Ali ajde, nećemo suđenju, nema nešto naročito. Evo, samo bi to, baš me interesuje da ne delim, ako hoćeš napravi pol, ali ne da idemo sad varijantom, svi iz Partizana kažu jeste, ali da. Malo objektivnosti, da imamo šta misle ljudi, izađite iz okvira. Ovaj, da li je bio faul? Da li je bio faul? Da li je bio faul? Ne, ne Egzuma, nego od koga je faul? Od Petruševa ili od Smajlagića? Aha. Čisto da vidimo šta kažu ljudi. Sad znam, tu će biti procenat igrača, ljudi koji navijaju za Zvezdu, možda je veći i tako dalje. Sve to ja mogu da razumem, ali ajmo objektivnost neku. Ajmo da, svako je anonimno, daj da vidimo šta mislite da je bilo. Ja mislim da je bio pokret levom rukom koji je u moje vreme bio dozvoljen, a sada ga tretiraju kao faul napad i ništa više. Smajlagićev, Petrušev. Da. Došli smo do Lazarevića, pa kad budeš završio pisanje, idemo dalje. Do Mitrovića smo došli. Do Mitrovića, pardon. Šteta što nije pogodio, šteta što nije u svojim procentima 3 od 5. Eto, to je to, ništa više. Onda sada šalju, evo ajde sad kad već pošalju, kaže, poslali su mi snimak i evo, stvarno sa TV ekrana, piše 51-50 za Partizan. A, ona situacija što ste... Jes, što ti spomenuo, na Zvezdinom grbu na sredini, stoji Avramović na svojoj polovini i piše 15. Eto, i sad ja ne znam, ja stvarno to nisam primetio, pa mogu samo da komentarišem ovu sliku. A dobro, mislim, pazi, dešava se, niko nije reagovao u momentu, čini mi pa se... Pa nije, ali tu sad nije, a verovatno nije reagovala ni klupa. Znači. Pa da, zato kaže, niko u tom momentu niko nije reagovao. Niko nije reklamirao. Sudija, trebalo bi da gleda jedan vreme, ali, mislim, šta bi trebalo. Juče je bila utakmica, komentarisali smo i to, Panathinaikos i Žalgiris. Kada je celim stopalom na liniji bio Lekavičus, ništa. Lopta za Žalgiris. Mnogo čudne odluke. Mnogo. Stvarno, i vratit ćemo se sad na igrače, samo ovaj sekund baš na tom kada je bilo 51-50. Ako možeš ti komentar, ja ću reći svoje mišljenje, ono je sramotno, kad istekao napad, kad ledi nije šutno. A ne vidim, ja imam samo sliku, nemam ja snimak. Ne veze, približit ću ti, ledi nije šutno vreme, isteklo vreme za napad Partizana i navijač Zvezde koji sedi pored terena, pretpostavljam da navijač Zvezde što pokazuje da isteklo vreme i počeo da se raduje, pokazuje srednji prst ledi u metar i pod njega. Ustaje sa svog mesta, to je grozna situacija, to čovjek treba da mu se zabrani da ide više u halu. Ne, stvarno, kako ti nije sramota tako da reaguješ, da to uradiš, to mi je neverovatno. Slažem se i to bi trebalo da budu ljudi koji su tu sa tim kartama nekako drugačiji. Imaš privilegiju da budeš pored terena. Dešava se i kod jednih i kod drugih i mnogim zemljama malo dođe do tog nekog, ne znam, neki sukob je bio u Euroligi za one ljude koji sedri na onim stolicama sa strane.
pa je nastao neki sukup s jednim igračem. Tako da, svašta je moguće, ali ajde, ja zaista nisam video o čemu se radi, ali naravno sve što izlazi iz okvira bilo kakvog sportskog, ti znaš da ja nemam simpatije prema tome, uopšte nema veze ko za koga navije. Jasno, idemo dalje. Branko Lazić. 15,5 minuta, misli, dva skoka, asistencija ukradena, ništa. Ništa mnogo, čak i onaj zicer koji je uhvatio da mogo je da vrati u koš, što je morao da vrati u koš. I sad mi kad pričamo na tu jednu loptu, bilo je tih lopti koliko god hoćeš koji su morali da budu u košu. Velika je razlika kad on igra u nekom svom elementu i kad ga vidiš i kad ja primetim kroz njegove kretnje da je taj koji donosi razliku, ali danas nije bilo tako. Jeste on bio svuda gde treba, ali onda odjednom napravi faul koji je potpuno besmislen na Panteru 4 sekunde po izvođenju lopte. Dakle, mora da bude on neko kao čovjek koji je fokusiran da ne napravi taj faul. To je sve što treba da uradi. A onda je poklonjeno to dva slobodna bacanja bez isteka, bez protoka vremena. Tako da tu treba voditi računa i o tome, ali ne bi Lazić bio daleko, samo kažem, od nekog njegovog prosječnog učinka, ali znam kad ga vidim na terenu, kad radi neke stvari i kad skače i kada je tu i kada je na pasu, danas nije bio to slučaj. Sljedeći je Dobrić koji igrao zapravo i najviše preko 30 minuta, super štiro za 3-3, opet imao dve ključne trojke, tri skoka, dve asistencije, ali Kuzma, ta neodlučnost dođe na prodor kad je sam. Jest. I sve okej, mislim da je samo Dobrić 3-end igrač, da bude u uglu za 3 i da igra odbranu. Jest. I to je okej, ali to nekako, da li je strah ili nem predstavu šta je stvarno, ti mi bolje objasniti, ti mnogo duže pratiš Zvezdu i sve to okej, a to sam u nekim potezima vidi kao da je, ne znam šta se desi, prosto ode usporeno do kraja, otvoren putima. Ta dva ulaza koja su bila skoro, pa izgledalo da je već zakucao, su bili dosta spori, potpuno si upravo i što je najgore, nisu završili u košu. Jedan je ovaj, bio faul, ali s druge strane, to mora bude koš, to mora bude mnogo mekši izbačaj da bude koš i faul. Jer to bi značilo bi Zvezdi svaki taj poen, a bilo ih je dosta, značili bi, ali nisu završili u košu. I on konstantno ide na te flotere, ja bih nešto uradio, ili bi ga usavršio, ili bi promenio način izbacivanja lopte, ili već nešto treće, ali ovo je toliko dobrih prilika sa neobjašnjivo lošim izbačajem. Nije to lopta koja se zavrtela na košu pa samo što nije ušla, neko je skinuo, nego ona padne kao da pada sa... Samo baci kao i što pa bude da, biće. Pa da, pa ona padne kao od nekud, kao da je neko ispustio, ne da je gađao u koš. Tako da, žao mi je što je tako jer sa tim, sa njegovim predispozicijama čak, znaš, dođe umor, ali mi Dobrić uvijek deluje kao neko ko ima taj još 2% u nekih u rezervi kad god zatreba i žao mi je što nije realizovao jer napravio je dobre kretnje, bio sam na putu ka košu i prosto ono kad su sva tri igrača skočena na njega, to je treba bude faul i koša, ne samo da bude faul. Upravo. Nikola Ivanović igrao 13 minuta, imao je samo dva poena, dva skoka, jednu ukradenu. Nikola Ivanović. Ozbiljna je muka i meni je jako drag i simpatičan i volim što se vratio na parket, ali ozbiljna muka organizacije napada. Ništa se ne dešava, prosto. Ja, sad kad gledaš malo, kad ga duže gledaš, ti prepoznaš kada će onda poskoči na jednoj nozi i šta će da uradi u kom segmentu, što nije dobro, jer onda tako možeš da ovaj pratiš šta radi. Ali sad mala digresija, pošto ljudi su vjerojatno primetili da on poskoči na levoj nozi. Si gledao, molim te, Agassi kako je komentarisao Bekera i kako je znao gde je servira, zato što mu jezik stoji u određenom uglu usta. Čuo sam za to, ne znam kompletno priču. To je genijalno, sad mi je palo na pamet, znaš, jer možda nesvesno radi nešto što možda provališ šta iz toga sledi. E, tu treba bude oprezan i nismo vidjeli ništa za vreme Ivanovića što je bilo neka kreacija, neki igrač sam, neka kretnja, neka akcija. On je ostao sam, dobio loptu, lepo šutnuo, stvarno zavrtela se na obruču, ali ne bi to promenilo neki naročit utisak, a utisak je da još uvek je daleko od neke svoje forme. Ne znam, mislim da stvarno nije za Evroligu. Bar ovo što sam vidio, možda je van forme, možda grešim opet, da, ljudi komentarišu, ja vrlo redko kad gledam Evroligu, sad sam odgledao namjerno čitav meč, sam bio svjestan da Luka neće moći da dođe, pa da je mu da ništa ne pratim, ali ovo što sam vidio od Ivanovića, ne znam, stvarno mi ne deluje kao nivo Evroligi, iskreno. Imam jedno sad pitanje Aleksandra Markovića, pa moram se pre... Ko nam je sledeći?
Nedović. Ajmo da prvo Nedovića, pa ćemo kad dođemo do Petruša, pošto je pitanje vezano za njega. Može, Nedović ima 23 poena, 6 od 11 iz igra, 2 od 4 za 3, pogodio sva bacanja, imao, mislim, ok, samo jednu asistenciju, ali Nedović ume da kreira sebi koš konstantno. Ma kako da ne, stvarno, ja sam igrao da lepo, njegova... nekad je silio malo, izvim što te prekidam, nema ok, vez, ali vez. Odigrao skroz korektno meč. Ja mislim da je od, negde kako je otvorio utakmicu, mislim da će biti on highlight njegove karijere. Dakle, ovaj moment kad on sad vodi Zvezdu jer se uozbiljio, jer igra u ekipi koja je, u kojoj je svaki koš važan i mislim da je tako i odigrao. Procenti koji ima uz jednu koncentrovanu odbranu na njemu, uz par nekih izbačaja koji su bili jako teški, u par izbačaja koji su bili teški, koje je pogodio, zahvaljujući svom talentu, procenat za tri sasvim korektan ako se uzme u obzir da je ta koja je ušla najteža od svih, pa onda ima malo manje objašnjenja zašto je 50, zašto nije više ako je ta lopta već ušla, ali potpuno rezo na mestu, sve što je probao probao je u najboljoj nameri, bez ikakvih ludačkih vanserijskih šuteva, sa vrlo konkretnom i korektnom odbranom, potrudio se i želeo možda više nego ikada da bude vođa i da pobedi derbi i da pokaže da ona i trojka koja je bila sedma u nizu posle šest promašenih nije nešto što on najbolje može da radi i stvarno sam mislio da do onog klizanja nesrećnog da je mogao da bude. Da je ostao na nogama, ja mislim da bi on taj koš završio i onda bi bila klackalica do kraja, ovako najgori mogući scenarij koji se dešava. Možda ne često, ali najposljednja namera koju imao, ni on zaglavinjao negde s loptom, prosto proklizala mu je noga. Dakle, nije to bio nikakav nerealan potez koji je doveo do toga da njemu noga prokliza, čovjek krenuo u dribling i otišla noga. Šteta, zato što je taj napad mogao da dovede Zvezdu u egal situaciju. Ovako nije, ali volim ovakva izdanja Nedovića, ja bih volio da gledam u svakoj utakmici i Zvezda nek izgubi utakmicu, ali da on igra na ovom nivou sa ovim fokusom, to će sigurno biti dobro. Spakovać u isti koš, da kažeš tako, Marković i Kuzmića koji su kombinovano igrali 10 minuta, samo je Kuzmić imao dva skoka, ništa stvarno, ni jedan ni drugi. Marković je vjerojatno izgubio jednu loptu i šutnu trojku i to je to, da. Sledeći je Petrušev koji igrao 25 minuta, možeš sad postaviti što pitanje, imao je 8 skokova i 8 poena i 10 skokova. Koliko je igrao? 8 poena i 10 skokova. Da, igrao je 25 minuta. Evo sad, Aleksandar Marković, naš pratilac, gledalac, drugar, kako god, kaže, pod jedan, da li su njegove malo slabije partije u par zadnjih kola možda pad samopouzdanja od stalnog prozivanja od strane trenera? I da li mislim da je to pedagoški, da li mi je smetalo u toku moje karijere i da li to možda trener namerno radi zbog nekog obaranja forme? Evo ako, Aco, mi smo pričali o tome, moje mišljenje, koje naravno ne mora bude ništa relevantno, ali i šta sam ja iskusio, svi treneri koji od tebe nešto traže zato što smatraju da možeš. To je prva stvar. Tako je, očekuju od tebe. Druga stvar, kad prestane da ti priča, shvatiš da si uradio, da si dostigao neki svoj maksimum, ne vidiš šta pametno da ti kaže, jer shvata da ne možeš dalje. Ako to imaš 20 godina, on je 90 i... on je 2000. godište. Znači, ako imaš 23 godine i nema šta trener ti kaže, nešto nije u redu. Sve te kritike koje su mu rečene su urodile, ne urodile plodom, su na mestu, po mom mišljenju. Dakle, mora da bude drugačije pozicionirano, što je stvar iskustva. Nije to stvar da on želi ili ne želi, nego jednostavno stvar iskustva koje će doći vremenom ili neće doći, to sad zavisi od kapaciteta igrača, mada ja mislim da on posjeduje taj kapacitet i da će on te stvari da menja. Što se tiče da li smeta svakome. Svako od nas ima određenu dozu sujete i sad ti znaš da je tvoj kolega koji je se lošije kotira nego ti i koji je manji talent nego ti, uđe trener i ne kaže mu ništa, nego tebi uzme i prebaci pet stvari, to je zato što tebe traži više. Njega i ne vidi zato što je potpuno nevažno to što je on radio, a tebi sujeta radi i kažeš čekaj bre, on take gluposti pravi, a ovaj se obraća meni. To je prošao svaki... to tvrdim, svaki od nekih tamo divaca i čuda do bilo kog igrača. Dakle, oni najbolji su prolazili to, ne vjerujem da je Dražan u svako stajao i ovako tapšao i rekli mu ne moraš ništa. Tako da i on imao zahteve pred sobom, pa tako svaki igrač. I ja ne mislim da ako si dovoljno jak i ako hoćeš da igraš NBA, zamisli da ćeš igraš NBA i sad tebi kao smeta šta ti je rekao Ivanović. Ne sme to da se desi i ne želim da uopšte pomislim da je to kod Petruša moguće. Naprotiv, mislim da će ga sve stimulisati. Šta se sad desilo kod Petruša konkretno za ovu utakmicu i za nekoliko prethodnih i za sve u buduće, sada će ekipe početi drugačije da skeniraju Petruševa. Dakle, do tad je bilo ulazi jedan visoki i nije loš, a sad ideš tačno šta radi, jer sad se to vidi iz utakmice u utakmicu koje su njegove kretnje.
on još nije na nivou fizičke snage da odgovori nekome i da se pošiba u pravom smislu reči. Videli smo danas da neke kontakte, neke duele izgubio, a ne bi trebalo da ih gubi. Ako ih gubi, može da ih dostigne visinom i brzinom, dakle to se isto uči, ali prosto mora još čvršće. On je imao par skokova danas, ja mislim da je poletao 4 metra u vazduh, ali sad moje pitanje bi bilo što nemaš još 4. Dakle, što ih nisi pokupio još? To je neko pitanje za igrače takve predispozicije. Ja bih to voleo kod njega da vidim i mislim da to Ivanović hoće da isprovocira. I stvarno postoje treneri koji su gađali igrača iz prostog razloga da vide dokle mogu. I dokle god trpiš, u smislu trpiš po znacima navoda, dokle god ti juriš to nešto što on traži od tebe, on traži sve veće zahteve, ti sigurno napreduješ. Onog momenta kad dostigneš kraj, možda ne primećuje, ne obraća pažnje na tebe, možda si završio svoj razvoj, možda si tu gde jesi, ali teško da si na vrhu, jer to jesu glavne fore. A pogledaj one sve dokumentarne filmove i priče i Jordana i pokojnog Bryanta, sami sebe su terali, nije mu bio potreban trener, zato što je drugačiji mindset tamo, drugačije oni razmišljaju. Ovde kod nas ipak mora postoji neki trener, još ako ti je trener koji je te autoritet, a valjda smo svi shvatili da je Petruševo Ivanović legao onako kako treba i da je pravi autoritet i ja verujem da i svaku kritiku koju mu kaže ovaj prihvati kako treba. Jel imaš bolji problem, ja makar imam problem, što je šutno svega 5 puta? Da, pa nije on bio u dobrim pozicijama. Uzeo jednu trojku iz ćoška koja je bila onako nategnuta jer videlo se da sporije ide i pravo ti kažem, ja ne mogu da vratim film. Malo. Ja ne mogu da vratim film gde je on to bio u nekoj poziciji koju nije iskoristio za šut. Zato što smo igrali u meso. I pogledaj, 2-3 puta on spasava loptu od nekog izbijanja, zato što mu niži igrač ulazi u telo i jako teško je obići ga sa neke. A nemaš rešenje ispod koša. Jer to što je Partizan radio kada Petrušev primi loptu dole i da se odmane u dvanje, da se on oslobodi lopte. I to je rizik koji se isplati. Jel trebalo više prosto akcije se pozove za njega? Pa makar nek šutne 2 od 10, a ne da se drži na 2 od 5 iz igra, to je 2 od 4 za 2, 0, 1 za 3, kao da... Da, moralo je, mora više, sad mora više. Mnogo tu ima potrošača. Kad imaš naravno, Vildoza, Nedović. Kad imaš Vildosu i Nedovića koji su dobrim brojima, ne treba tebi još 4 igrača koji treba da šutiraju. Ali Petrušev sad mora i da se nametne. Znaš kako to izgleda? To izgleda kad zauzmeš dobru poziciju, pa prosto me nateraš da ti dodam loptu koliko je dobra pozicija. E, takvih pozicija nije baš bilo. Dakle, znaš, svi mi znamo, negde prepoznajemo naše saigrače i vidiš kad je neko u dobroj poziciji, kad nije. Ajde, vraćam na neku priču koju sam iskusio. Bili su u tom BFC-u i Topalović i Marković. Neki ljudi koji se sećaju košarke znaju kakav je Topalović bio majstora, koliko je Marković bio jedan onako požrtvovan, borben igrač koji je želeo da baš kao Lesor, da skine loptu, da da koš. Kad Topalović primi loptu na 4 metra od koša i zagradi se dobro, ti je daš bez problema, jer znaš da će onda pređati na 4 metra. Međutim, Marković nije imao takvu tehniku. I prosto ti već nisi siguran. E, ja bih voleo da Petrušev natera svog saigrača da je u takvoj poziciji da ta prosto lopta mora dođe i da to bude ne čak u 50%, nego u 70% rešeno, jer to što on ima ispod koša, to mora da bude rešeno u 70%. Mislim da je Petrušev, sad kad vidim derbi, sve naše mlade igrače je ubeljio najperspektivniji, najviše da, potencijala da, ima. Da, i sad imam pitanje tebe, da li možda Petrušev treba se ugleda tipa na Mirotiće, da kopira tu vrstu igra? Da li je on sposoban da igra na taj način kao što igra Mirotić? Ja sam svestan koga sam upravo uporedio, ali mi deluje da bi to, eventualno Dubljević, bio njegov neki put. Isto pričamo o ovoj dvojici, jednih od najboljih igrača u Evropi. Mirotić možda i jeste najbolji igrač u Evropi trenutno. Pa znaš kako, Mirotić izuzetno barata loptu. Ja ne vidim Petruševu u takvom načinu. Ali u igri u kojoj bi on mogao i licem i leđima da napada svoje protivnike, apsolutno da. Znači u jednoj malo skromnijoj varijanti. Ne mora da bude mnogo van koša. I ima taj problem što mu je šut ne diskutabilan, neprecizan, nego malo duže traje. Dakle, on nije u stanju da brzo izbaci loptu pa da nekoga u driblingu. I svaki put, kada ako pogledaš snimke s prethodnih utakmica, svaki put kada on šutne iz driblinga, to je manje sigurno nego kad je primi i šutne. A Mirotić može iz levog i iz desnog, podjednako. Tako da nisu isti, razumijem šta me pitaš, ali mislim da Petruše može sebi da nađe mesto, čak i neke lagane petice, gde bi izlačio ljude, što bi bio ozbiljan problem,
da ima taj šut i da usavrši malo šut i da radi na tom šutu, ne da bi šutnuo 10 po utakmici, nego samo da bi imao takvu sigurnost da kad nategne jednom pogodi potpuno poremeti odbranu koja više ne može da ga brani tako što stoji povučeno 2 metra, nego moraju da mu izađu. Ne, da se ljudi, pošto vidim da se odmah hvataju za glave u komentarima, nisam rekao da igra kao Mirotić i nije mu trenutno na tom nivou. Ne mora da li... da se nerviš. Ne nervim se tako toga, nego mislim da, mora, da ima taj potencijal da bude to. Nije ni Mirotić razvio i baratanje levo i desno tako kad je imao 23 naravno, godine. Naravno. To bilo potrebno vreme. Nije on igrač sad kao što je bio, to jest nije igrao ovako kao što je igrao sa 23-22 godine. Mislim. To je logično, zato kažem, delujem i ima neke naznake da možda može da bude. Može, sigurno ima dosta prostora da napreduje, ali evo sad mi ljudi pričaju opet o nekim stvarima koje kažu da se ponavljaju, opet vezano pri šutevima, i tu neke stvari moraju da se izmene, mora da bude fokusiran gde, kad se nalazi u onom momentu kada taj koš, kada taj šut ne sme da bude upućen, kada on mora da bude bliže igraču, i to su neke stvari koje se ipak stiču kroz konstantan rad. Kad kažem konstantan rad, konstantno ponavljanje. I to je ono o čemu često pričam, za to nema vremena. Znaš kako si izgledala te vežbe? Naprimjer, svi smo bili u jednom momentu u karijeri, taj igrač koji kasni, na primjer, ti sad proceniš da možeš da ga stigneš, on napravi korak, ti si i dalje misliš da možeš da ga stigneš, on dobije loptu i ti shvatiš da je on daleko. I onda počneš da se pozicioniraš i bila je vežba gde samo te vraćaju, dakle, ti ideš dva koraka nazad, pa lopta ode, pa ti dva koraka napred i tako. I onda to kad uđe u rutinu, a uđe jer ti dosadi i prosto ne želiš više to da radiš do besvesti, onda postaneš bolji i reaguješ. I činjenica je da njemu nedostaje ta neka reakcija u momentima kad lopta ide na stranu, na šut, nije dovoljno blizu igrača, a pogledaj kako su izgledali pojedini, pa to se videlo i u Partizanu kada je Dobrić dao dve trojke, ali pogledaj od tada ko je kako uspeo da šutne trojku i da li je Petrušev bio sam u poziciji da šutne, vidjet ćeš da nije, jer mislim da je Željko i njegov stručni štab odradio odličan posao, da su ga skautirali i napravili sjajan game plan. Sad će svi mnogo ozbiljnije da kažu ovo radi, ovo mu ne prija, ne voli kad je neko u mesu, a kad se spusti dole traži to i to je. Tu mora da on sad bude dovoljno mudar, zato što njegov napad licem ka košu, u tim nekim 2 metra od koša je savršen, ima izuzetan osjećaj za izbacivanje lopte, ali treba dođe u tu poziciju. Kuzma, Bentil je ostao koji je igrao 10 minuta, 2 poena, 2 skoka. Mislim da je Holland danas bio bolji, iskreno govoreći. Koji nije igrao. Koji nije igrao, da. Stvarno mislim da nije... Mislim, Bentil je startuo isto. Stvarno mislim da nije... Da nije dobro kako je on to sve odradio. Pazi, to je to što se tiče igrača. Da li imaš neki utezu, neki zaključak za kraj što se tiče derbija i da li imaš neko pitanje za free bet? To je bolje pitanje. Nemam za free bet, moramo nešto da smišljamo. Ajmo nešto lako za prvi free bet. Šta bi moglo da bude to? Daj neki broj poena, nešto, ajde. Smisli nešto. Ajde, Vranju, radi nešto. Da, stvarno. Ne nosim tere dovoljno. Šalim se. Može ovako, koliko bacanje je šutirao Dante Exum i koliko je pogodio? Eto. Večeras. Prvo free bet pitanje. Ja samo da odgovorim, sad mi je poslao Dejan Tošić, kaže da li se pri istom skoru gleda prvo međusobni susret. Dejan, je sada trenutno na tabelama se gleda isključivo koš razlika. Dakle, Partizan je u plusu, Zvezda u minusu i zato je Partizan ispred Zvezde. Međutim, kada dođe do tog zamišljenog kruga, ako su samo Partizan i Zvezda, oni će promeniti mesta da je sad kraj. Ali onda oni čekaju da vide da li imaju još 2-3 kluba sa istim odnosom i onda se svi ti međusobni skorovi uvežu, tako da nekada može da se desi da jesi bolji od direktno konkurenta, ali da si sa trećim timom u lošem, a on u pozitivnom i onda si ti u minusu, tako da... Evo kažem, Dragan Savić je odgovorio tačno 6 od 7 imao. Dante Exum, Dragane, javi se na lukaikuzma@gmail.com. Eto, nek piše. I piši i cepamo dalje. Kuzma, u kom smeru dalje želiš? Da li želiš da vidiš raspored Partizana i Zvezde? Šta ti je namere? Želim da čujem pitanja nekad, da vidimo pitanja. Može, da, ajmo ljudi, pišite sad pitanja, cepajte. Da cepamo sve. Da ugasim pol.
Da, da, ajde, čisto samo da im baš me zanima, ako ima malo objektivnosti, vidjet ćemo. Čiji je bio faul? 50% za Smajlagića, 49% za Petruševa. Eto, dobro, aj, makar. Dobro, super. Super, dovoljno dobro da nije ono 91-8 i obratno, znaš, tako da ovaj, meni je to okej, okay, zato što je stvarno bilo na ivici i mislim da ne bi bilo ni malo greške da je dosuđeno ovako. Nije to najključniji moment, jeste jedan od, ali ne nešto što je odredilo tok utakmice, jer, kažem, Zvezda imala još dovoljno šanse da se vrati, nisu svojim nekim greškama i ono što je kaznilo Zvezdu je samo jedno slobodno bacanje, dakle, čak nije ni dva, pa da kažeš da je to bila sad neka nenormalna prednost. Evo, pitanje tebe, zašto Ivanović tražio dva timeouta pre slobodnih bacanja? Veliki pozdrav. Pre slobodnih bacanja. Jel dva tražio? Pa, izgleda tako sad pitao. Posljednji? Da. Pa zbog napada. Zbog napada da smanji i da šutne, da ne bude četiri razlike. I Željko isto to pričao i rekao, samo nemojte da primimo koš, verovatno. Ali ovaj, malo ko se nadao. Mislim da je bio ubeđen da su odradili dobar posao kada je Nedović prema klupi Partizana trčao i okrenuo se u vazduhu. Ali eto, ta lopta je ušla i, kažem, nije to je bila dupla pobeda Partizana na neki način. Ali eto, nije se desilo, pa makar tu negde Zvezda može da bude zadovoljna da nije na dva načina izgubila istu utakmicu. Pitao šta je sa Dobrićem, hoće proigrati i mišljenje o Mitroviću. Pa, Dobrić da li hoće proigrati? Čovjek dao treći strelac ekipe, koliko je dao? 15 pojena, 13 pojena. Sada ću ti kažem tačno koliko je Dobrić dao. Pa mislim, pogodio dve trojke. Dobrić imao 13 pojena, ali ja mislim da ljudi nisu... šta je, ovo je realnost i granica nekog Dobrića. Da, pitanje da li može. Ja bi najviše volio da je on još ona dva ulaza. Pazi, to je 17 poena, tako? Potencijal. Dobro, dao je ona dva bacanja. Ne, ali 17 poena ti daješ iz igre i možeš samo dobiješ još koji je plus ovo. Ako je faul. A ono su bili zaista koševi koji su već viđeni, poteze koji su već viđeni u košu. I kad sam vidio da je promašio, ja nisam verovao. Nisam verovao jer mi je sve delovalo potpuno normalno. Tako da tu neke stvari kod njegove neke sigurnosti, kod tih izbačaja, ne znam da li može se promeniti. Pa, mislim da je ovo limit i to je okej. Dobrić je odličan igrač koji je tu i onda je dobio da je Zvezda nastavila samo da još pravi iste akcije za onaj šut. Ja mislim da bi on sad šutno još jedno tri, bez problema. Ali prosto Partizan je reagovao i zaustavio takve akcije. Idemo dalje. Mišljenje o suđenju objektivno. Mislim da je bilo suđen skroz okej. Okay. Mislim, bio... Plus, minus, meni je čak naj... Znaš, sad, ajde samo se setite svi, vjerojatno ste svi gledali. Meni je najčudniji moment, potpuno besmislen, potpuno bizaran i dešava se u prvom minutu utakmice. I stvarno mi nije jasno. Pa ako možete, pomozite mi ili ako ima neki sudija. Dakle, u naše vreme kada dobijaš loptu i ispadne ti iz ruke, to je računalo se kao dribling. Danas košarka se igra, nekog pogodi i padne, on dohvati i nastavlja dribla. Jedna loša lopta ka Bentilu, gde je on pokušao da je uhvati, ne hvata, je ona udara u pod, on je hvata i pravi dribling, to je bila dupla lopta. Ja to ne pamtim da sam video u Euroligi, sad ću dođem kući da premotam sve utakmice, da sam video da je neko svirao taj kontakt sa loptom, kad te, na primjer, iznenadi lopta pa ti ispadne, ti najnormalnije nastavljaš dribling. I ovde su svirali duplo. A ja to ne pamtim kad sam video da je neko svirao. Ako neko možda mi pomogne ili možda ja nešto grešim, ali mislim da je baš bilo tako. Dobijao je pas valjda od Mitrovića ili od Kuzmića, hteo da uzme loptu, lopta ga pogodila u desnu ruku, pala dole, on je zgrabio i krenuo da zida i to je bilo duplo. Sad ćemo da vidimo dalje, molim se da pobegu ovaj chat. Koliko je falio Hasan Martin? Ne znam, mi kad neko fali, onda znaš, odmah fali. Odmah fali ovo. Evo, na primjer, jedna lepa, jedna simpatična vest od juče, prekjuče, kad je onaj naš omiljeni igrač Rasel potpisao za Galatasaray i Ristić je odigrao fenomenalnu utakmicu. I logično, ja se radujem kad Ristić odigra dobru utakmicu i mene on fascinira u reprezentaciji ovo što je uradio i sve mi je super oko njega, ali kaže taj naš drug koji je napisao, kaže, trebalo je Zvezda dovede Ristića. Pa jeste kad pročitaš da je dao 19 poena. Ali ja znam kakav smo narod. Taj Ristić kad bi dao 2, ja garantujem da bi bilo bar jedno 30% ljudi koji bi rekli, a znaš da je onaj Bentil bio slobodan? Da, 100%, to tako ide. To tako ide. E, da nam je Bentil bio tu.
Tako da ljudi, pitanje je koliko bi se ti igrači uklapali, nije, ne uklapa se svako u istu ekipu, koje bi uloge dobili, da li bi ih prihvatili te uloge, da li bi on igrao nešto svoje, da, to je hiljadu, zašto hiljadu, zato sećate se na knjige što smo imali kao klinci. O, jasno je čak da ima. A gde igra, izvini Riz sad? Pa igra u Galatasaraju sa Ken Russellom, Russell Crowe. Mislim bi bio malo veći pritisak da igra u Zvezdi pa, ili u Partizanu. Pitanje kako je bilo, pa da. I sad, i dobro, i sad, okej, zamisli, Duško Ivanović kaže, Ristić, ti moraš dole post-up, a on šutne one njegove tri trojke koje pogodi u reprezentaciji i svi padne mu nesu od sreće, ali zamislimo to igra. Nešto, neko bi trpeo. Da, sad pitanje... Neko bi oni dvojica trpeo. Vezaću i za Partizan i za Zvezdu. Ajde. Koliko je realno da jedna i druga ili i jedna i druga završi sa 18-19 pobjede? Sad imaju obe ekipe 10-11. Jest, i ima 13 utakmica. Tako je. Tako. Znači, morali bi da dobiju 9 od tih 13. Nije to nemoguća misija. Nije ni pretjerano moguća. Ali sve zavisi od toga kako igraš. Evo, da vratimo samo sad, pošto ajde da govorimo sad o derbiju. Glupo je pričati o derbiju, reći mogla je Zvezda dobio. Partizan je dobio i tu je kraj. Ali, Žalgiris je Zvezda imala dobijenu utakmicu. I samo da vratimo da je protiv ovoga, protiv Baskonije Partizan imao dobio. Nijednu više. Ni jednu utakmicu više. Koliko je to? 11-11, je li tako? Da. 11-11, a sledeći bi bio Žalgiris koji je na šestom mestu sa 12-10, je li tako? Evo sad ću ti reći tačno. Ajde. Samo da refrešam. Samo te dve pobede meče koje su u moru tih gluposti, da su završene. Evo, ajmo ovako, pošto Monako se ocepio peti, ima 13-8. Baskoni ima 12-9 kao šesta, Žalgiris isto 12-9 sedmi, Makabi ima 11-10 osmi. Tako, znači 12-9 i ti bi sa te dve pobede, po jednu i Zvezdi i Partizanu, što su izgubljene čudno, ti bi imao 11-11. Pa, kako da nisi... 11-10. Pošto je 21 odigra meč. 11-10. Pa, da, kako nisi konkurentan? Tu smo, mislim, pazim. A to kažemo, u kom segmentu nisi konkurent? Da, Valencija ima 11-10, FS 10-11, Partizan 10. Je li danas FS izgubio? Mislim da da. Sad ću da ti kažem. Ja mislim da jeste. Od Baskoni? Da. I šta sad, je li FS dolazi Partizan? Da, FS izgubio je 114-111. Da. Pričat ćemo o ostalim mečevima. Da. Je li dolazi Partizan u FS? Mislim da da, sad ću da pogledam. I svejedno, je li ide Partizan FS-u? Pa šta je tu više nemoguće? Pa svi su ranjivi, svi su ozbiljno ranjivi. Nikada ovako nije bilo da si mogao da pobediš na strani neke koji slove za glavne favorite. Partizan ide Efes u 16. marta. I šta je sad tu nemoguća misija da se odigra dobra utakmica? Pa ako je odigraš dobro i oni znaju da budu u problemu. Pazi. I Bayern ih je pobedio. Ja ne vidim da Bayern i Partizan mogu da budu da bude velika razlika. Ako je Bayern pobedio, što ne bi pobedio Partizan, što ne bi Zvezda. Ono što je super za Partizan je poslednjih pet mečeva, od tih poslednjih pet, četiri igra kod kuće. Samo je Monako u gostima. Da, odlično. Samo izdržati, do tada, tako je. Samo izdržati do tada. Tako da sve to nosi nešto svoje. Treba budeš u dobroj formi, treba da igrači budu, ako je tako moguće reći, maksimalno rasterećeni, da podeliš tu minutažu kao što je danas urađeno, možda više nego ikada. Meni deluje da su kad sam vidio da je na semaforu 9 igrača postizalo poene, ja mislim da je 9, možda čak i 10. Partizanovi? Da. Ledej, Avramović, Panter, Smajlagić 4, Egzum 5, Naneli, Lesor, Andjušić, Madar 9. To ti kažem, znači svi koji su bili na parketu, samo Trifan nije dao koš, ili tako? Tako je, Trifunović i Papa Petru. To je, 11 igralo, 9 je dalo. Dakle, to je nešto što je Zvezdu krasilo, pa imala jednu utakmicu, je. 11 igralo, 11 dalo. Tako da, to su vrlo bitne stvari da se ti igrači rastereti, da ti možeš da igraš dovoljno konkurentno, a da se oni odmaraju. Kad kažem odmaraju, da ne igraju svaku utakmicu po 40 minuta. Pazi, raspored Partizana. Sad ide utorak Asvel kod kuće. Da. Onda ide naredni petak, 3. februara, Žalgiris. Da. U gostima. U gostima. To je bitan meč. Mislim da će to biti jedan ključnik. Pa zatim Bayern, isto u gostima. Pa onda ide Fener, pa Alba, to osobe kod kuće. Zadržiš na narednih pet. Dosta je, dosta dobar raspored. I to je, ajde da uzmemo četiri. Uzmi četiri utakmice. Znači, bez Albe posle, znači tako, Fener... Tako, može Partizan do tri pobjede. Pa ja bi trebao bi sledeći tri odobje. To je cilj, pa to je cilj. Zato ako kažem, ako Zvezda i Partizan hoće u top 8, u naredne četiri moraju dobiju tri. Tako, samo da... Zavisi od mnogih drugih stvari, ali tri od četiri, ja ne vidim da je nerealno, ne vidim ni da je mnogo realno. Ako Zvezda odigra kao što zna da odigra, ako odigra kao prvo poluvreme danas, neće pobediti nikoga do kraja. Ali ja verujem da oni neće igrati tako u buduće.
Ne vidim da Armani ili Virtus predstavljaju takav neki težak problem da je nemoguće. Tako je, Virtus, pa Armani, pa Maccabi, pa Alba. Pa eto. I to isto, bez tri pobjede, stvarno... Maccabi je kod kuće. Maccabi u gostima. Maccabi u gostima. Tri u gostima. Tako je. A do? Tri u gostima, mislim, dve u Italiji, to je okej. Okay. Ma, to je to, tako da. I kući posle Alba, mislim da to je stvarno Zvezda i Partizan bez tri pobjede, minimalno. Tri, ako izvuku jedni i drugi, onda možemo pričati onih posljednjih devet utakmica o top 8. Ako izvuku manje, gledaš u pasulj, ako izvuku po jednu, ne gledaš više ni u pasulj. Sad, nekoliko pitanja. Šta misliš o protoku lopte u napadu Zvezde? Imali su mali broj asistencija, jest, koji je bio jedan od faktora za konačan rezultat. Tako je, sve je lošije. Od nekih momenta da je Zvezda imala po 20 asistencija, došlo se na to da je svako tu rešava ovaj, na neki svoj način. Nema one slobode, nema dobrih pasova. Ja sam, na primjer, danas zapamtio asistenciju koja mi je ostala u sećanju, ona fantastična reakcija Luke Mitrovića kad baci loptu u ovome Lazareviću. A nije tu bilo baš nekih asistencija da ih se sećamo u hahaj. Da vidim da li sad se uhvatila neka rasprava i polemika i dosta hvataju... Nidža 995 kaže, dupla lopta koju ste pomenuli se smatra nekontrolisanim vođenjem. Smatra se da dribling nije započeo. Pa ja kažem, ali zašto je svirana dupla? To pitam Nidžo, pitam zašto su svirali duplo ako dribling nije započeo. Sad se ljudi dosta hvataju na ovih Amramovićevih 8 sekundi, mislim da je to stvarno... E, neko je napisao da li je tu bilo podbacivanje, znaš, na primjer i to. Pa s kog je momenta krenuo sat i tako dalje. Stvarno ne znam, majke mi ne znam. Ako se ljudi na sred terenu nisu bunili sami igrači pa nisu, i klupe, onda stvarno to uopšte nije imao utjecaj na meč. To tako je baš... Dejan Andrić je poslao tabelu ovde, pa to je to. To je to, sve je dostižno, 21 utakmica, tu su svi, ne mogu kažem svi, ali od šestog mesta su svi dostižni još prema tome, samo korak po korak i ovakve utakmice, Zvezda ovakvo drugo poluvreme da odigra dva poluvremena, Partizan da završa utakmica ovako i to možda bude dobro. Pazi, zadržat ću se zapravo na naredne tri, zato što 9. februara do 23. ima pauza od dve nedelje zbog kupova i sve to. Tako da mislim da Partizan i Zvezda, zato Zvezda ide u Maccabi nakon dve ove. Mislim da Partizan i Zvezda trebaju sve tri pobede. Dobro, ako tako misliš. I to je moje mišljenje. Ne, stvarno, jer pred kup, pred to pauzu i od Euroligi i od svega, imaš tri utakmice koje nisu preteške, koje igraš sa timovima koji su podjednakih snaga, tako da se izrazim, ne vidim razlog zašto ne bi izvukao sve tri pobede. Slažem se s tobom, ali kažem, ja nisam neko ko je euforičan, niti se ja nešto prerano radujem, niti ikad mislim da je neka utakmica završena. Ali da mi je neko rekao da uložim sve na 5 minuta Zvezda Žalgiris i da će da izgubi, rekao bi da nije moguće. Prosto matematički ti treba još 4 poena i to je već teško dostići. Ali desilo se. I to je sad jedan veliki, kako gotovo ne razmišljali, to je jedan korak unazad, sad ti treba da ga nadoknadiš. Možeš da ga nadoknadiš jer si ga nadoknadživao u drugim utakmicama sa mnogo jačim protivnicima, ako tako nešto postoji. Prosto neko ti leže, neko ti ne leži, pa s nekim igraš lakše, bez obzira što je po imence možda i bolja ekipa. Tako da sve na Zvezdi i Partizanu, ništa nije izgubljeno, dobro se, na dobrom mestu se nalaze, svakako da bi Zvezda bila na boljem mestu da je pobedila večeras. Mislim, nije ništa nestvarno pametno što bih rekao, ali nije pobedila i Partizan je tu iskoristio šansu i sad su isti i sada gaze jedni i drugi u nekom sličnom ritmu sa ovakvim ili onakvim rasporedom. Partizan, koliko ima to što si spomenuo, te utakmice na kraju, toliko ima tri velikana kod kuće u jednom momentu, baš ovih koji pretenduju na prva četiri. Da li ja mislim da je moguće da ih pobede? Mislim. Da li će da ih pobede? Nemam pojma. Da li je Partizan dopuštena grublja igra? Mislim da se to nametnulo... Pitaju za sudije. Grublja igra je bila i odgovarala jednima i drugima. Jasne. Ono što pitaju, to je za posljednja dva minuta. Sudijski kriterijum se promenio u oba smera, i Zvezdi i Partizanu, u sve se svira. Jer je stvarno sve bilo odsvirano. Do tada je bilo možda i malo težih duela, pa nije. Ne mislim da su s namerom bilo koga ugrozili. Eto, spomenuo sam taj faul, koji je diskutabilan eto i kod naših gledalaca i meni je drago što je taj odnos, jer nema niko sa sigurnošću da tvrdi, sudije su opredelile da je tako. Žao mi je što Ivanović dobio tehničku grešku,
Žao mi je, zato što je poznat kao neko ko je dovoljno smiren i hteo je da nekim svojim autoritetom skrene pažnju da se neke stvari možda ne sviraju, jer tu je bilo nekih odluka koje ne mogu da utiču na krajnji rezultat, mogu samo da iznerviraju čoveka i jesu iznervirale, pa je onda morao malo i manje burno da reaguje na kraju jer imao tu tehničku pa još da ne bude i da je isključen, ali ne vidim da je tu bila neka odluka koju su namerno dodelili sumnjivu nekome od te dve ekipe. Eto, to je to. Da li je savršeno? Verovatno nije, ali da li je savršenije od svega što smo gledali u prethodnim utakmicama? Ono što nikad nisam prokomentarisao, jer mi je potpuno izvetrilo, ja sam komentarisao reakciju Skariola kad je rekao da ono nikad u životu nije video. To je sa utakmice Virtus Fenerbahče. Kad je čovek skočio, uzeo loptu iznad igrača Fenera, pao i svirali su faul čoveku koji uopšte nije, ja ne znam kojim je on delom tela uopšte učestvovao u tom skoku. I dobio je faul i ovaj nije mogao da veruje, zaista nije mogao da veruje, iskreno nije mogao da veruje, jer niko ne može da mi objasni šta se tu desilo. I ja znam da kad bi ja sad pitao nekog sudiju, on bi rekao, ako on ima svoj cilindar, ti ne smeš da ga narušiš, sve to nema veze s mozgom. Tamanda je to pravilo najtačnije na svetu. 10.000 ljudi to ne vidi tako. Čak ni ovi što navijaju za tog što je dobio faul se krste verovatno i pitaju šta je sudija svirao. Dakle, džaba pravilo ako nema logike. Tako ja to gledam. Ne kažem da sam u pravu. Da vidimo dalje. Nemo sad se ovde voditi diskusije oko drugih stvari. Da li bih hteo... Mislim, prošli smo u principu ukratko i rasporedi jednih i drugih. Da bih hteo samo da spomenemo i druge mečeve Euroligi koji su igrali. Olimpijakos je pobedio Maccabi 95-89, pre svega brutalnom drugom četvrtinom. Ko je pobedio? Olimpijakos. U drugoj četvrtini ih je baš izdominirao, 27-11 je bilo. Ko je bio najefikasniji? Vezenkov imao 23 poena, 9 skokova. Maccabi nastavlja tradiciju loših utakmica u gostima. Tako je. Nisu ni loše šutirali zapravo. Postigli su 89 poena, 21-42 za 2, 11-31 za 3, možda bacanje, eventualno je bilo 14-20. Ali u principu to si u apsolutnom pravu. Maccabi u gostime kod kuće dve različite ekipe, da, i neka potraje tako, nema veze. Samo da ih još neko klepi u gostima. Da, to je kao domaćina. To je bilo idealno za Partizan i za Zvezdu. Baskonija je pobedila na kraju, na dolu Efes 114-111. Mnogo poena. Pa to produžetak. Dakle, praviko produžetci su bili... Koliko, 7? bilo 16-13 u produžetku, svako i bez tih produžetaka to je onda bilo 98-98. Tako je, način igre koji igraju, eto, to im prija, verovatno nešto što ja ne bih mogao da gledam, pa možda i neću, ali kad to rade ekipe koje tako igraju, to može lepo da izgleda, mada kažem, Baskonija mi sad igra sa toliko oscilacija, oni ubace tih 116 poena bez obzira što je produžetak, svakako je za respekt, a izgube dve utakmice u Nemačkoj. Od nekako ekipa koji igraju najkonzervativniji u košarku, Bayern. A Alba igra nešto slično njima. I sad oni ih toliko pregaze da izgube obe utakmice na gostovanjima. Prosto nevjerojatno. A de svi ostali timovi računaju nekakvu pobedu kao kapital, tu je Baskonija koja slovi za top 8 izgubila. Tako da vrlo lako može se okrene sve to što se Baskonije tiče da ode u jednom drugom pravcu. Ne znam da li će, niti ja to predviđam, ali ništa nije nemoguće. Sve te neke šokove koje smo već videli kod Fenera, koji je imao strašan start, pa evo sad ne mogu se sastave, Panathinaikosa koji odigra dva poluvremena kao da su izašle neke dve druge ekipe, kao da to nije to. 62-23 su pobedili drugo poluvreme. Zato, pošto i dok traje utakmica, naravno ljudi pišu neke svoje utiske, evo da im samo nisam uspeo tada da im skrenem pažnju i za Partizan i za Zvezdu, dešava se jedni i drugi, da samo budu malo strpljivi, utakmica traje 40 minuta, to kad on dok kuca poruku, ovo više nema šanse da se stigne, ono padnu dve trojke i ova ekipa koja do malo pre nije mogla da stigne vodi. Tako da, budite strpljivi, verujte u svoje igrače za koje navijate, zato što je sad u košarci mnogo drugačije, sve je brže, sve je moguće, da nadoknađuju se neverovatne stvari i treba verovati do kraja, dokad sudija ne svira ili vidiš da stvarno ni matematički ne može. Mada sam se stvarno negde u jednom trenutku gledajući Vildosu na drugom bacanju na tri razlike za Partizan zamislio da li će da zvizne loptu u obruč i da pokuša nešto. Zaista mi je prošlo kroz glavu i žao mi što nije. Kuzma, koliko utiče to na, ajde sad na Zvezdu, pošto
ima 10-11, a minus 43 koš razliku. Nema to nikakve veze. Ništa. Mm. Pa mislim, pazi, da se pogodi da imaju identičan odnos, identično, pa da se gleda koš razlika, onda stvarno bi bio maler. Ali ovaj, ne treba da razmišljaju o tome i u krajnjem slučaju to se da nadoknaditi. 2-2, pa u narednih 14-15 utakmica može da se stigne do neke pristojne razlike, ali dešavalo se da šestoplasirani neki ruski tim koji je bio dal Zenit, to sam baš gledao, bio u minusu zbog nekih velikih poraza, a plasirao se u top 8. Tako da... Ne, upravo baš to gledam, Baskon ima plus 43, na primer Efes koji ima 10-11 ima plus 72, što znači da gubite... Gubi tesno, ali zamisli oni, uđu, zamisli oni uđu kao u krug 7, 8 i 9 i Efes ima plus 72, a sa svima ima 2-0. I FS 9. možda ima ko hoćeš plus. Izgubio dva puta po pola koša od jednih i od drugih. Tako i to je, ti je matematika, je. Tako da džaba mu plus. I poslednji meč Bayern je dobio Virtus 91-84. To je dobro za Zvezdu, s obzirom da ovaj, i za Partizan, s obzirom da jedni, ne, za Partizan manje, dobro je za Zvezdu, pošto ide u Italiju, da, ovaj, da malo prikucaju taj Virtus koji će ući u malo veću nervozu, zato što će to biti utakmice koje sad njih odvajaju od ozbiljne kandidature, nisu više blizu, svakim porazom će biti sve dalje, pa je to neka prilika koja može da se iskoristi. A uzdizanje Bajerna ne valja za sve ostale, pa čak i za Zvezdu i za Partizan, zato što su te utakmice tamo uvek nenormalno tvrde i ono što je najgore, vratit će se Lučić. Kada se Lučić vrati, ne znaš da li je gore kad igra protiv Zvezde, jer ima taj osjećaj neki iskonski ovaj nekog iskonskog rivaliteta ili kad igra protiv Partizana i želi da pokaže da još uvek je igrač kojeg treba respektovati. Meni u oba slučaja fantastično što bi on ispao fantastičan profesionalac, jer tako treba da odigra i protiv kluba u kojem si ponikao i protiv kluba koji ti je bio rival. Ali ako on dođe i pogodi se da ima dobru formu, to će za svaku ekipu biti sve teže. To je to, kus što se tiče mečeva, možemo jedno free bet pitanje, baš sad vidio jednu zanimljivu statistiku. Pucaj free bet i još malo pitanja i nećemo da maltretiramo ljude. Koje dva igrača danas, neću kažem današnje kolo, ali samo danas, znači za ovih četiri utakmice su imali 10 plus asistencija. Eto, to je drugo free bet. Max Pet pitanje. Javlja se Nikola Jeftić, kaže šta pričaš, kaže Baskoni Efes divna utakmica, ukupno 73 pokušaja za 3 poena. Toga nema ni u NBA. Eto. I ja to ne bih gledao. Hvala ti što si mi ovaj rekao da ne gledam, Nikola. Da, to je nije za moj ukus i nemam ništa protiv ljudima kada se to dopada, to je potpuno lepo, a naravno što ako štiru lepim procentima, onda to ima smisla. Međutim, Malo preko ovih Instagrama i čuda ovih grupa izlaze te 90-te, pa izlazi Hakeem Olajuwon, pa izlazi Jordan, pa izlaze te neke stvari. Poezija. Poezija, lepota pokreta i nadigravanje. Pa onda kad šutnu, cela ekipa šutne 15 trojki sve ukupno. A ovde sad jedan igrač šutne 20 po utakmici. Pa promenilo se vreme, nekome se to dopada. Neko ko prvi put gleda košarku i te mlađe generacije, naravno da im se dopada, pa svi smo imali idol. Zamisli ti sad, na primjer, ja počnem da gledam taj neki, eto, Partizan osvaja Istanbul, je li tako? Mm-hmm. I neko ti dođe i kaže, a 59. što si igralo, i pusti snimak sa Kalemegdana, crno-beli, oni svi onim čudnim šorcima i još čudnim patikama, to je tako vreme bilo. I to treba poštovati te ljude koji su igrali u tom periodu, ali nije da ćeš da ga gledaš i da se zaljubiš u to, prema tome. Meni je samo bez veze kad neko ne zna ko su bili ti igrači. E, to je bar lako shvatiti, ukucaš tamo tup-tup. Mnogi ne znaju ko je Dr. J. Pa nek pogledaš samo ono zakucavanje iza table i neka objasne. Evo, nek pošalju, imaju zadatak. Esejčić, 20 reči. Kako je Dr. J dao koš iza table? To je bilo ono polaganje. Da, kad je otišao s jedne strane pa se vratio. Protiv Lakers. Jeste. Savo, priznaćem ovo, pošto mu fali ali Thompson i Vokap. Thompson imao 16 asistencija, a Vokap iz Olympiakos imao 12. Pihaj. Tako da, svaka im čast. Eto, Savo, javi se na mail lukajkuzma@gmail.com. I Kuzma, šta ćemo dalje, nema predstavu. Ovo Luka radi mnogo bolje. Zimo ABA Liga, si igra ABA Liga. Igra se, da, i odigran jedan meč, ajde cepaj to.
Da, vidimo, ja se izvinjavam. Da, Zadar je pobedio Borac Mozart 85-75. Igrali su danas od 6 časova. A sutra igra i Gokeja protiv Splita. Igra studentski centar protiv MZT-a. U nedelju igraju Cibona protiv Mege. FMP igra protiv Crne Zvezde. U nedelju u 3. CDVita Olimpija, budućnost, to će biti, to je vjerojatno i derbi kola. Pa derbi kola, ali sad gledao sam tabelu ovih dana i vidim da tu sad uglavnom je konkurencija ovaj, za taj plasman u play-off. Teško nešto može da se baš naročito menja, osim ako ne ubace u neke brzine, pa CDVita i budućnost naprave neke ekspresne rezultate, a Partizan i Zvezda dožive ipak neke malo verovatne i nepredviđene ovaj poraze. Jedan naš gledalac se naljutio kako smo ni podoštavali CDVitu, kako ona može se nada pobedi protiv Zvezde. Kako bih rekao, ja mislim da uz talenat očigledan, prosto naravno da može da se nada i Borac iz Čačka, nemam ja nikakvu, igrao sam u malim klubovima i uvek smo se nadali, ali prosto izađeš na teren i vidiš protiv koga igraš, pa ti od nade ne ostane baš mnogo, ali ako smo nekog uvredili u CDVita, ja se izvinjam svim navijačima CDVita i igračima naročito. I poslednji meč je nije Partizan protiv Mornara istu nedelju. Da, Partizan Mornar nedelja, a da, ja sam teo sam da vidim situaciju na tabeli. Evo, ja ću ti kažem. Pa evo, sad kad otvaram pa da imam... Ja otvaram... Da. Dobar, Partizan 14-2, Zvezda 14-1, tu je ostala ta utakmica protiv Zvezde, koja će vjerojatno biti odigrana na kraju. Je li tako? Jesi čuo nešto? Nisi. Nisam. Ali vjerojatno na kraju lige. FMP 12-4, CDVita 12-3, to je ta Zvezda, utakmica protiv Zvezde. Dakle, vrlo bitna za CDVitu, da li će biti, pa evo sad, treća ili četvrta, kako stvari stoje. Eventualno, ako budućnost sada pobedi CDVitu, približava se na... Jednu pobedu razlike, ako CDVita pobedi Zvezdu, onda i na dve. Tako da je tu u tih nekih prvi pet ekipa, eventualno Zadar, ali mi Zadar ne uliva poverenja da može da traje, da bi mogli da skinu baš budućnost. Imaju 17 utakmica, jednu više, imaju 9-8. Dakle, u preostalih 9 utakmica treba naprave baš čudovišno dobre rezultate. SC derbi vrlo sličan kao i prošle sezone, nalaze se na sedmom mestu i evo Mega se umešala, iako je u jednom trenutku bila tamo sa MZT-om skroz dole, ali tu su i Mega i Cibona i Split na jednu pobedu razlike. Koliko prolazi? 6? 8. 8, pa okej. 8. E sad, tu ima onako vrlo čudno što je Borac već tu na 11. ali u stvari ovaj, on ima mnogo utakmica i Gokeja ima dve utakmice manje, tako da oni mogu do 7. Biće to vrlo interesantno jer sad ima, dobila je Liga neku draž sa tih 8 ekipa, znaš. Ipak svako želi da malo produži takmičenje i mislim da će biti ozbiljno dobra konkurencija. Neće ono, ne verujem da može da promeni nešto u one prve 4, ali bar će biti dobra konkurencija. To je to. Da, evo, kažu ovde, javljaju mi ovaj, da Kampaco, Vildosa, naravno ne bi mogli da igraju na ovoj utakmici protiv CDVita i da, to može da bude i kiks Zvezde, naravno. Ne mislim da ne može na gostovanju da bude to, apsolutno. Dobro. Da, vidim da piše da je Stefan Radović prvi odgovorio, ali mislim, malo je više izmašio slova u odgovoru. Sad, to ako uzma, ko ćeš ti da priznaš slobodno? Koji odgovor? Pa je, bi se odgovorio je Vakap o tom PMS Pon, mislim. Umašio je poprilično u slovima sad. Šta? Možda muca čovjek. Pa ne znam, mislim, vrlo te što brže da otkuce, pa je umašio je poprilično slovo. Mislim, zato sam ja priznao Savi, zato što ispod njega bio i... Lepo smo raspoloženi, nek pošalje obojica. Eto, Kuzme, naše idealno rešenje, da. Znači Stefan isto. Samo nemojte ko je prvi, ko Boga vas molim. Da. Nidža piše, ja pretpostavljam da je Nidža sudija, pošto ima dosta ovako nekih finih komentara vezano za suđenje, pretpostavljam, ne znam. I kaže ovako, ukratko osvrt na suđenje koje se konstantno komentariše. Izuzetno je teško prilagoditi se konstantnoj promeni pravila i kriterijuma iz ugla sudija. Konstantno svake sezone se pravila značajno menjaju i samim tim dolazi do jasnoća. I to mogu da razumem.
Ja sam čovjek koji je tvrdi da veliki broj pravila malo ubija sve, pa i zakone, ako ih ima premnogo, potiru jedan drugog, tako da ja bi nekako da bude što jednostavnije. Promene ne diktiraju sudije, nego određeni bord trenera i košarkaških radnika, a sudije se dovede u situaciju da su stavljeni pred svršen čin. I to ne valja, zato što bi sudije morali da imaju neku glavnu reč kada sude nešto, kad ostane dosta nejasnoća, ali valjda je u svim tim sistemima tako, ne kreće se od ozdo na gore, nego jednostavno donese se neka odluka i onda kome se dopala, ne dopala. Možda mi stvarno gađamo pogrešnu adresu, ali oni su eksponirani. Možda je za neki promašaj večeras kriv trener koji je nekog igrača učio šutu, ali ne vidimo ga, vidimo ovog što ga plaćaju, pa onda je on kriv. Znaš, piše Stefan, i mucam u stvarnosti, što je najgore. Stefane, to je bila šala, ali ovaj, dobro je for. Oh, hit. Svaka čast. Bože, fenomenalno. Da, još jedna bitna stvar, radimo na onome sve što sam juče rekao sa šoljicama, majicama, neki su već naručivali ove dukseve, ali to će uskoro biti, jedva čekamo da vam dole stavimo gde, na kojoj adresi. Registrovali smo sajt, pa ćemo na taj sajt da ubacimo prodavnicu, pa će na toj prodavnici sve biti objašnjeno, pa će biti broj računa i onda imamo jednu, nadamo se, dobru ideju, to je da sve što poručite nećemo imati, zato što hoćemo da imamo, na primjer, dukseve različitih boja. Ne možemo mi sada kupimo po 10 komada svake boje pa da gledamo da li će neko. Ali ako vam se dopadne neka boja koja će biti u ponudi na sajtu, mi možemo da ga uradimo, tako da znate da možemo i te neke stvari da radimo. Evo jedno pitanje koje su dosta postavili, da koliko utiče na Zvezdu to što Campazzo igra u ABA ligi, trenira i sve to, a ne igra Evroligu? U smislu, da li to menja koncentraciju u igri? Šta hoće, pitaju. Pa jeste, naravno da, znaš u kom smislu menja. Ti odigraš tim Campazzom u petorci i on ti tri puta tutne loptu tamo odakle nikad nije došlo. I ti se onda otvoriš na utakmici, ali ta lopta ne stigne. Naravno, se osjećaš malo glupo, ali nije stao život, nisi se onesvestio, nisi se zabezeknuo, ne tražiš izmenu, prosto igraš dalje. Lepo je kad stižu, ali kad ne stižu, ne može to sada utiče da te šokira. Prosto, mislim, zamisli, odeš u reprezentaciju, igraš sa nekim velikanima, vratiš se svoj tim i zaboraviš da igraš. Ne ide to baš tako. Tako da ima uticaj, ali ne toliko koliko mislite. Jer je mnogo lakše navići se na nešto dobro nego da sad ti se resetuješ pa se vratiš u neki problem. Prosto sa tim igračima si igrao duže i navikao si. Ovo samo može bude otkrovenje. Neko ide mnogo lakše, postižeš poene pa se iznenadiš kako može, ali se onda vratiš u realnost i shvatiš da nemaš igrača koji to možda doda. I sve je okej kad to shvatiš. Uzdajem neko poslednje tvoje mišljenje što tiče večerosnjeg podcasta i o meču i o trenutnoj formi Partizana i Zvezde i šta očekuješ? Ja i dalje mislim da je bila dobra utakmica, prava utakmica. Ja kad bi svaki derbi bio ovakav, ja bih uživao. Večeras ne samo sreća, nego i kvalitet je bio na strani Partizana. Koreografija i sve što se dešavalo, sastavni deo folklora, bilo je zaista divno biti u Pioniru. Ja bih ponekad volio i da sam u areni, ali ne navede me put. Prosto nemam običaj da odem, ali mislim da i tamo podjednako dobro. Posmatram iz ugla čoveka koji voli košarku i koji je srećan što ima priliku da gleda Evroligu. Živimo u vreme kad gledamo u Evroligi dva naša kluba. Ne bih voleo da za dve godine pričam sa setom kako je to bilo te 2023. i druge kad su igrali, nego da jednostavno oba ta kluba dobiju neko svoje mesto u tom košarkaškom svetu, da ima manje tenzija, da ima neke bolje saradnje, da se nešto iz toga dobro proizvede, a naravno da postoji taj rivalitet koji je od uvek postojao i sam sam akter nekoliko derbija, mada u ono vreme kad sam ja igrao bio je veći derbi, nažalost Zvezdaša, bio je veći derbi Budućnost Partizan i to je bio spektakl za sebe i još je bilo mnogo drugačije, s tim što nismo bili cigari, nego smo bili ustaše. Ali to mu dođe na isto u folkloru nečijem, kad ne znaš šta ćeš, kažeš nešto drugo. I iako je u tom trenutku cela petorka, nijedan nije bio, ja mislim, ili možda samo Dejo Radinić je bio iz Podgorice, svi ostali su bili iz Srbije. Tako da sve to bilo dobro i utakmica je bila
izuzetno interesantna, bolji je pobedio, okriću se novim obavezama. Šta si rekao, koga čeka Partizan? Mornar, a Zvezda? A Zvezda FNP. A Zvezda FNP. Dakle, koliko god posmatrali ABA ligu kao takmičenje u kojem nema konkurencije, sve te ekipe žele da pobede, sve te ekipe žele da sruše i da naprave nešto u toj sezoni i da se priča o tome i kažu, ej, pobedili smo ove, tako da kakav god Mornar bio, koliko god neko mislio da igrači FNP-a ne žele da igraju protiv Zvezde, ja ne verujem u to. I ovaj, i sad će tići hiljade nekih poruka kako mogu da igraju u istom klubu i tako dalje, ali ljudi, stvarno manite me toga. ne znam šta bih uopšte odgovorio na takve pitanje, pa i ne odgovaram. Iz prostog razloga što tu ABA ligu nisam ja smišljao, nego su na tu ABA ligu pristali neki zvaničnici iz velikog broja. Ti si kriv za sve. Mada sam ja, da, kriv što ovaj podcast priča o tome. To su neki ljudi koji su dogovorili oko neke stvari i pristali su na neke uslove. Da li su to uslovi, mene niko nije pitao ništa, da li bi se ja složio s njima, možda i ne, tako da ne moram ni sada da se slažem ili ne slažem. Ta liga postoji po tim pravilima, neki mi napišu i kažu, svi znaju da je to Čovićeva privatna liga, ja zaista i sve snage pokušam da razumem kako. Ne ide mi prosto da shvatim kako je to njegova privatna liga, ali ako svi znaju, onda ja jedino ostajem uskraćen što ne znam. I prosto ne vidim da neko mora da bude deo te lige i uopšte ne vidim šta je problem da se ta liga transformiše, promeni. Bilo je nekih pokušaja pa su ostali iste ekipe. Bilo je nekih trzavica pa su ulazile ekipe ad hoc. Kako je kome palo na pamet? Bilo je momenata kada treba da ispadnu dve ekipe pa se proširi liga. Sve to niko nikad nije pričao. A ja sam to sve smatrao problematikom koja treba nekog da interesuje. Međutim, nikog nije interesovala. Sad mene ovo isto ne interesuje, jer nemam nikakve dodirne tačke sa ABA ligom i sa bilo čim. Nažalost, učestvovao sam od osnivanja ABA lige, prva, i nikad neću zaboraviti tu sezonu kad su nam na neki način uvalili ABA ligu zbog šireg interesa, pa smo igrali Jugoslovensku ligu, Evroligu i ABA ligu. Tri utakmice smo imali u nedelju dana, to se nije znalo ko putuje, ko ne putuje, ne znaš s kim igraš, ne možeš da skautiraš ekipu, ideš samo igraš i samo igraš i onda je bio pakao, u jednom momentu smo prekinuli sve to, pa smo slali mlađu ekipu, juniore smo slali umesto nas u ABA ligu, pa je budućnost te prve sezone zauzela neko sedmo ili deveto mesto, a mi nikad jači sastav, zato što prosto nismo uopšte mi igrali. Tako da nemam simpatije prema ABA ligi, ona je tu gde jeste, neko je oformio, igra se, davala je šampiona, neko je napisao, a ja bih voleo to da pročitam zvanično, da će ove godine šampion igrati Evroligu. Nisam uspeo da nađem, ali ja možda nisam neko ko se dobro snalazi na internetu pa ne može da nađe. Tako da hoću da pošaljem tu jednu jedinstvenu poruku, jer znate šta mi se desi? Desi mi se da nađem neku poruku upućenu meni na YouTube-u posle podcasta uživo i onda vidim da postoji šest odgovora koji nisu ni malo prijatni tom nekom koji je to napisao. A ja uopšte ne želim niti da me neko brani, niti neko treba da me brani, a prosto ne želim da uopšte dođemo u tu komunikaciju onda kad bi smanjili, jer mene stvarno to, ne mogu da kažem da me pogađa ili ne pogađa, nego ja neću dati nikakav drugačiji odgovor od ovog koji dajem. Nekim ljudima se to dopada, mislim da ih je više kojima se dopada, mislim da kada ja danas dobijem poruku od čovjeka koji navija za Partizan, onako za jebanci i kaže, ej, ajde, bit će bolje, glavu gore, ja shvatim da je to dobronamerno, to je ono zadirkivanje nas, verovatno starijih, to su dobre stvari, o tome možemo da pričamo, ali da li sam ja ovakav ili onakav, i to je bez veze, znam ko sam, znam šta sam. I teško neko to može da promeni nekom porukom, a ja sam dovoljno pristojan pa da ne odgovaram na te poruke, ali baš ako neko insistira, odgovarat ću. U svakom slučaju, svim onima koji napišu da smo u 3 sata i 15 minuta rekli to i to, pa makar i negativno, hvala što su gledali 3 sata i 15 tako minuta, je. To je za mene fascinantno. Tako je. Ja ne bih gledao 3 minuta i 15 sekundi da me nešto nervira, što znači da ipak radimo neku dobru stvar. Hvala Bogu. I da ovaj podcast treba da okupi te ljude koji, kako jedan neko napisa, i neka mi ne zameri što ne pamtim imena, kad bi znali koliko izađe ovde imena i kad bi svako pamtio, verovatno bi poludeo. I kaže da je ovde okupljena jedna dobra grupa ljudi koju ne zanima ni ko za koga navija, ni ko šta kako, nego volimo sport kao takav, i ja sam se opredelio da budemo deo te grupe i meni prija da budem deo te grupe i kažem, dobrodošli ste u nju, i ovakvi i onakvi, ali prosto
taj jedan tužan događaj koji se desio Luki govori da imamo neko, neko ograničeno vreme ovde na, na planeti. I neki ljudi nestaju oko nas. I sad i mi da provedemo u tome ko je kome šta napisao. Ja mislim da je bolje da uživamo, da se družimo, da se da jedne druge zezamo na, na račun toga bez nekih uvredljivih stvari. Verujte, toliko mi je teško uvrediti da ne znam šta biste mogli da napišete. Luka podjednako, prosto ne zanima ga ni šta piše, tako da mi guramo ovaj fazon sa tih nekih, nadamo se, 15.000 i nešto isto mišljenika koji uživaju u ovome, a učinit ćemo sve da uživamo i dalje i da jednostavno te neke stvari nas ne skrenu, jer nikad nećemo biti ono što nismo i nikad nećemo raditi neke stvari koje ne priliče nama kao ljudima i ne priliče uopšte nekim vrednostima društvenim. I mnogo mi je drago što smo drugačiji i mnogo mi je drago što smo drugačiji zajedno sa vama. I Vanja, koliko je bilo u live-u? U nekom momentu je bilo skoro 2300, sad je 1870. I fenomenalno mi je što je tu 2300 ljudi ili 1800 ili koliko god, što nam daje zaista veliku energiju da evo ja ovako sam mlatim sati 45 minuta, nekome sam vjerojatno bio dosada, nekome se dopao, neko će sutra da gleda, ali nije ovo lako, a nismo hteli da vas izneverimo da nema podcasta, tako da sad već posle ovog monologa od početka večeri moram da završavam, da vam se zahvalim na još jednom dobrom druženju, na divnim porukama koje ste poslali, na velikom broju pitanja, nadam se da smo neki odgovorili i sama poruka, ajmo svi malo da se, da budemo pozitivniji, da razumemo jedni druge, da možemo da mislimo šta god hoćemo, a da se zbog toga nešto pretrano ne svađamo. I time pokazujemo i da smo različiti i time pokazujemo neki integritet i time pokazujemo da smo ljudi i da možemo da verujemo u neke stvari u koje verujemo i da nam svima bude dobro. Hvala. Samo bih kažem, izvim što sprekim Ognjinu, da nećemo pričati o NBA-u, sačekat ćemo Luka da se vrati. Luku, pa možemo pričati o Minnesota uglavnom, ali znam da vas to ne zanima. Pa da, to ko bude Edwards All-Star. Edwards, Edwardson ko bude u All-Staru. Onda ćemo, u svakom slučaju, još jednom hvala što ste meni i Vanji pomogli ovde da uživamo. Vanja, hvala tebi što si bio ovde u 127. podcastu. Lagam. 128. se bliži, dolazi brzo u ponedeljak, nadam se da je Luka sa nama. A onda dok ste rekli kek 129, 130, 131, 132, da ispratimo ovu paklenu nedelju Zvezde i Partizana i nadam se uživamo u dobrim rezultatima. Laku noć.